Zdravo ljudi, moje ime je Andrej Mihajlović i dobrodošli u, pa mogu da kažem, novu sezonu, drugu sezonu Halogenit podcasta. Napravili smo kratku pauzu za praznike, revidirali smo celu godinu koja je iza nas, snimili smo 25 epizoda zaključno sa ovom, pa ja sad mislim već svima dobro poznatom, poprilično ludom i nezaboravnom novogodišnjim epizodom i iskoristili smo ovu pauzu da napravimo neke nove planove za sljedeću godinu, isplanirali smo dosta, mogu da kažem, jako kvalitetnih i zanimljivih gostiju. Planiramo da cijelu ovu priču još malo, da kažem, uozbiljimo, dignemo na viši nivo kako bi vama doneli što bolje razgovore ovde. Preći ću na moje goste za ovu epizodu, ali prvo da vas zamolim da vi koji niste subscribe-ovani, a gledate podcast, da se subscribe-ujete zato što nam to stvarno dosta znači da jednostavno možemo da podignemo ovu priču na taj viši nivo. Dosta sa time, moji današnji gosti su svima dobro poznata braća Zamurović. Ivan i Bojan su jedni od najboljih svetskih stock fotografa koji su prepoznati od strane Adobe, Shutterstocka i svih drugih najvećih svetskih platformi. Njihov kurs stock fotografije je završilo preko 2000 polaznika, a trenutni kurs o AI fotografiji preko 500. U ovoj epizodi smo pričali dosta o tome šta nam tačno donosi AI fotografija, da li će nam ona uzeti posao ili ćemo čak mi naš posao unaprijediti uz pomoću nje. Oni će u februaru predavati AI Art kao gostujući predavači na univerzitetu i to na Floridi. Tako da uživajte u ovoj epizodi. Sonyjem ste fotkali? Niste Canon ili Nikon? Canon pa Sony. Sa Canona smo prešli na Sony. Znači Nikon niste dotačinjali? Ne. Dobro. Davno. Jesmo imali Nikon? Nismo imali Nikon. Imali smo Nikon Čaletov na film. Na film, da. Filmom smo fotkali analogni, Nikon. Analogni je bio Nikon. Čekaj, Čale se bavio ceo život fotografijom, Dragoljub Zamurović. Nije nam to Čale, ne. Čale nam je Aleksandar Zamurović koji je fotograf hobista i fotkao svadbe. Dobro. A Dragoljub nam je ništa, delimo prezime sa njim. Da, neki daleki rod, imamo ga u stablu, porodičnom, ono, u knjizi. Rod smo, ali nismo nikakav bliži rod. Ne poznajemo se čak. Sad ste me šokirali potpuno. Ja sam... Sekundom da nisam prvi, ali... Ja kad sam upisao faks, dolazim ja na čas na predavanje fotografije i sad pokojni Pešić, veliki fotograf, kao, a ti si taj Zamurović što su zvonili telefoni za tebe. Ja rekao, ne znam, rekao, što? Kao Marko? Rekao, ne, Bojan. Pa jesi ti Dragoljubov sin? Rekao, nisam. Aleksandro. Ja pogledam, na spisku nije primljen Dragoljubov sin, a ja bio prvi na listi na faksu. Tako da možda sam greškom upao na faksu. Akademija umetnosti Alfa univerzitet, tad je bio BK. Aha, na BK. Ja sam bio ubeđen da vam je Dragoljub Ćale. Još ja gledam sad kako sam istraživao za epizodu, kao vaši su držali štampariju, radili offset, radili ovo, radili ono, pa ste to radili 10 godina. Da. Još ja gledam... A čekaj, rekao, ajde, možda niste pominjali u intervjuima da Ćale i fotka i sve. Znači, sad ste mi slušali. Ne, imali smo privatan mali fotostudiju i to je to. Da. Posle štampari. Ali Ćale nam je razvio ljubav prema fotografiji definitivno, zato što je on od uvek bio i za kompjutere i za fotoaparate, onako baš manijak i kupovao je uvek najnovije i... Tu smo mi dobili priliku da se upoznamo s tim. Sa digitalnom fotografijom. Tu smo se u stvari zaljubili, voljeli smo komp i igrice i sve to. I kad smo videli da će fotoaparat da se spoji sa igricama, to nam je postalo zanimljivo. I onda je Čale kupio prvi digitalni fotoaparat na diskete. Na diskete? Da. Ko je to bio? Disketa. Sony Mavic. Da. Kao se i vezi ikonica, to je disketa. Znam šta je. Tako da ubaciš disketu u fotoaparat, tako je bio velik digitalni aparat, kockast, kao Instagram ikonica, i imaš 3 slike, i onda moraš da menjaš disketu, pa opet 3 slike. 64 kilobajta. Da. 1,44 megabajta je bila disketa. Da. Imamo i dalje taj Sony Mavic, učuvamo
Da, kao što ti imaš ovde ove vintage fotoaparate. Pa i taj je već vintage. I taj je već vintage. Znači, nisam uopšte čuo na diskete. Sad znam, mislim, generalno i od analogije, od nove digitale i šta je bilo sve u početku za te aparate na diskete. I to je bio Sony isto, koji sad što imamo Sony. Da, nevjerovatno. To nam je bio prvi digitalni aparat. Tad smo u stvari skontali da je to nešto što će promeniti uopšte fotografiju. Iako tada ljudi nisu baš bili voljni da prihvate digitalnu fotografiju kao fotografiju. Tada su mislili i pričali svi fotografi, da većina fotografa, da fotografija nije fotografija ako nema hemije, ako nema mračne sobe, ako ti tu nemaš razvijač i tako dalje, da to nije prava fotografija. Kakva je to fotografija kad ti odmah imaš sliku na ekranu, a ništa nisi radio, nisi uneo svoj rad u to. Mislim, pa vidiš šta se desilo, onda 20 godina posle. Jeste. Tako da, to je odlična i nama je paralela jedna da povučemo i sa ovom AI fotografijom koja se pojavlja. Da, ista tranzicija, mislim. Ista tranzicija. Prva pojava fotoaparata uopšte na svetu bila je velika galama oko toga da li je to prava slika ili nije slika. Tad su slikari bili ti koji su povređeni, zato što im fotoaparat direktno uzima posao, oni su slikali ljudima portrete, jel tako, i to im je bio izvor prihoda, mislim, pored onoga što... Da, i neko im je na klik sad uzeo. I neko na klik, evo, gledaj, sad im portret savršen. Neki robot. Neka kutija metalna na klik pravi portrete, da. Razumeš, tako da je... I slažemo se, svaka ta slika koju je slikar nastikao, taj portret, ima nešto što fotografija nikad neće imati. I fotografija ima nešto što je AI nikad neće imati, ali moramo biti realni. Svet se menja i možemo to da prihvatimo ili ne, ali to je nešto što je tu da ostane. I vidimo kroz istoriju da se uvek menja u smeru efikasnosti. Znači, što efikasnije, što brže, što bolje nešto da se napravi, to je cilj u stvari. Tako da je i to došlo iz tog razloga. Pa nemamo pojma zašto. Što ljudi hoće sve brže, bolje? Da. Što ljudi imaju brza kola? Dobro, brže, bolje i jeftinije. I jeftinije, da. I to neki cilj. Ajde, ostavit ćemo AI za drugi deo razgovora, da nek publika sačeka. Taj slađi, zanimljiviji deo, ali bi ja voleo da na početku prođemo malo vašu stok karijeru i vi ste pre kurseva, da kažem, zbog kojih ste postali domaćoj javnosti poznati, kurs stok fotografije, pre toga ste dosta dugo bili jedni od najboljih svetskih fotografa, stok fotografa. Kako je došlo uopšte do stok fotografije i kakvi su bili ti početci tu? Kako je došlo? Pa Ivan me je nagovarao jako dugo, ajde da se bavimo stok fotografijom, ajde, to je super, možemo da radimo kad hoćemo, koliko hoćemo. Koje su to godine, otprilike? 2000 koja? 2010-a. Pa tako, da. Dobro, tad je stok bio u nekim ranijim fazama. Pa, znaš šta, nije. Mi smo tad radili svadbe, fotkali smo svadbe. Kako je došlo do toga? Mi smo fotkali svadbe. To je prvo što smo krenuli kao da pobegnemo od tog privatnog biznisa. Krenuli smo, radimo svadbe. Prvo smo radili našim prijateljima, jer kao, ajde, možete, vi super radite to, strava su vam fotke, ajde da uradite nama. I to je tako krenulo, 300 eura jedna svadba, pa 500, pa 1000, pa 2, pa 3, pa 4. I tada smo već mogli da kažemo, ej, nama privatna firma više ne treba, mi ćemo sad radimo svadbe. Jeste zatvorili tada štampariju? Da, tada smo krenuli u stvari u taj proces, pošto je to ipak deo firma i to sve ne možeš samo da kažeš, ne radim više. Pritom deo koje je bio u dugovima. Da, imali smo i dugove, treba rasprodati opremu, znaš, treba svašta uraditi. To je proces koji je trajao godinu dana. Mi smo za tih godinu dana slikali svadbe i od tih svih para koje smo zarađivali od slikanja svadbi smo plaćali dugove te privatne firme, znaš. I jedan od klijenata naših koje smo slikali svadbu bio je stok fotograf. Da. I on kao kolege, hoćete da nam fotkate svadbu i mi kao kolege, što zove nas, ako već je fotograf, valjda može da, znaš, ok, bili smo mi dosta dobri u tom poslu, jedni od najboljih na našim prostorima za venčanja. Ako ne najbolji, jedni od najskupljih smo bili, to je sigurno. Bio je to naporan posao, morali smo da naplatimo. Da, jeste. I kada smo došli da dogovaramo sa njim za tu svadbu, on je nama, da vam pokažem šta ja radim. I otvori nam njegov
portfolio na nekom od stock sajtova, ne sjećam se da li je to bio iStock ili Shutterstock, i uglavnom mi to vidimo nešto 5.000, 6.000 svakog meseca. Rekao, to ti ovo zaradiš? Kažu, da, ovako ide svako, ali kao sad je već kao loše, ja sam imao pa 10-15.000. Kao vi ste ludi što to ne radite. Kao, znaš, sad je to kao krenulo dole, neće to još dugo, kao, znaš, ne znam šta da radim, kao pre godinu i pa sam imao po 10-15.000 mesečno, znaš. I nama je to bilo, wow, znaš, je moguće to u Srbiji da neko tako napravi, kao, i on nama kaže, kao, pa što vi ne radite, vi imate kao oko za to, Strava su vam fotke, kao, i onda je tu se nama rodila, u stvari, konačno smo odlučili, ajde da pokušamo to da radimo. I onda smo uporedo sa svadbama, kad nije ono sezona svadbi, mi smo krenuli stok fotke da radimo, bilo je tu promašaja, naravno, imali smo neki... Teško je bilo u početku. Posle koliko smo se odobrili? Pa, znaš šta, odobre oni odmah. Međutim, kad si nov, jako ti često odbijaju fotke, iako su to dobre fotke, znači, nego hoće da u početku... A pogotovo su dobre fotke tebi. I da, ti misliš da su to sad, ne znam kako, vrhunske fotke, i sad dođe tebi neko, ti onako svoje zlato nekom daš, čedo. Svoje čedo, i on uzme ovako i kaže, aha, i baci. I ti poludiš i iznerviraš se, a treba sad sutra da napraviš opet nešto novo i opet da im daš tako u ruke na milost i nemilost, da li će oni to odbaciti ili će prihvatiti da se prodaju. A što da stiče mu se da se ti više nervirao? Jako. Da, on je jako sujetan. Ja sam i dan danas sujetan. Nikad me to neće proći. I dan danas ne trpi kritiku nikakvu. Znači, nemaš. Kad treba nešto da mu kažem, ja moram da razmislim prvo šta, kako. A zato što sam ja najbolji umetnik na svetu, moraš to da razumeš. Bilo je teško. Ali vredelo je. Mislim, malo po malo, onako kad dođe prva prodaja, znači kad vidiš da koncept funkcioniše, da ti možeš u svetu da prodaš nešto što si napravio, da neko to ceni, iako je to malo, dobijaš dolar, 50 centi, ali to je u tom momentu kao da ti je neko milion eura prebacio i... dati toliki jedan boost i toliko samopouzdanja da onda sve lakše i lakše prihvataš to odbacivanje fotke i taj filter koji moraš da prođeš, i onda smo posle nekih 3-4 meseca mi već bili na dobrom putu da živimo od toga. Posle 3-4 meseca u to vreme već? Da. Jeste. Sa šest meseci smo već napravili dovoljno da smo svadbe onako mogli da batalimo. Da biramo koje ćemo da radimo. To je bilo lakše, bilo manje saturisano tržište to stoka. Pa mi smo u to vreme pronašli smo nešto što smo mi mislili da stoku nedostaje. A jeste to već krenuli s tvoj stil da gradite? Da. Znači isto od početka već imali ideju. Vrlo brzo vidiš šta prolazi, šta ne prolazi, jer mi smo krenuli s tim, ajde radit ćemo šta je na stoku. Koji svi gledaš šta su najpopularnije fotke i pokušavaš ti to da napraviš u nekom, kao svom fazonu, u stvari imitiraš te radove. Ali... brzo smo počeli da pratimo trendove, jer smo videli da ne možemo da radimo to što već tamo postoji. Moraš da radiš nešto što je novo, nešto što će ljudima da bude interesantno, nešto što je sutra, a ne juče. I videli smo, ej, ovo možemo da radimo, dobro je, cool je, u trendu je, a našli smo fazon da ne angažujemo ljude. Iako svi to rade na stoku, mi smo tako počeli, ali smo shvatili da nas to opet smara, koji venčanja, posao sa ljudima, organizacija, nismo jednostavno ti tipovi, već volimo sami da radimo sa sobom kad hoćemo i gde hoćemo, kako hoćemo, i onda smo našli način da stavimo ideju u prvi plan, da napravimo konceptualne fotografije na ovako jednom stolu u našem studiju bez ikakvih potreba za drugim ljudima. A niste imali modele, prosto? Ništa. Od toga, prava, ono... Da, nema ti model release. Krenuli smo, kažem ti, prvo smo pokušali tako, pa smo fotkali i ljude, i decu, i neki fudbalski tim smo slikali, ali to sve je propalo bilo. Da, pa to je svako mora da prođe taj neki... Moraš da prođeš taj neki filter da bi se pronašao, ali nama je jako pomoglo to što smo pronašli da... ono što smo mi vrteli na Instagramu u to vreme
i kakve su nama fotke izlazile u feedu, su bile totalno drugačije od onoga što se prodavalo na stoku. Znači, to je bilo nebo i zemlja. I dalje taj jaz ogroman postoji. Znači, ono što je popularno na socijalnim mrežama i ono što je najprodavanije na stoku, to se jako razlikuje. Znači, to je bukvalno stok trendovi kasne za nekim važećim trendovima godinu, nekad i više vremenski. I znači, potrebno je samo popuniti taj jaz, u stvari, tu razliku između trendova na stoku i trendova, realnih trendova koje važe na svim socijalnim mrežama, i onda ćeš moći da negde pronađeš tu neku žicu i da radiš to i da jednostavno budeš na stoku popularan. Iako taj tvoj trend je realno tu negde kao važeći danas, ali ti radiš to, prilagodiš to sve za stok tržište. Da, na primjer, na socijalnim mrežama je video sad 10.000 puta bitniji od slike. A na stoku i dalje video još nije dostigao potražnju kao što slika jeste. Tako da neko ko radi video, ko mnogo sad ulaže u video, u kratke videe, taj može da napravi sada dobar biznis na stoku. A zbog čega mislite da video još uvijek nije uzeo toliki primat na stoku? Pa zato što verovatno nema tog sadržaja. Previše specifično, pa... Ne, kasne. Kasne. Video kreatori na stoku mislim da kasne sa tim. Sa svojim sadržajem. Sa svojim sadržajem. Ne nude sadržaj koji bi bio atraktivan. Pa da. Za kupce. Znači, svi nude jedan te isti sadržaj. Svi kupe drona i snimaju drone footage. Znači, pun je... Opet kače se na trend i utapaju se vratno u more istih. Da. Znači, uradi nešto novo. Drugačijem. Jeste, nešto kreativno. Napravi nešto. Pogledaj šta na Instagramu ljudi rade. Znači, pogledaj kakve videe. Pogledaj šta gledaš ti na TikToku i toga nemaš na stoku. Nema. Da, takav koncept treba. Posle, koliko to... Preko 10 godina stoka, 12-13, dok nije došao kurs, koliko ste tu fotki napravili, okačili, prodali? Pa evo... Ili znate neke statistike? Recimo da je sad 8 godina aktivnog kačenja. Aha, okej. Okay. Da, za tih 8 godina smo napravili oko 7000 fotki. To je nam portfolio. Je li znate ono tipa neka najprodavanija? Koja je? Pa ima ih jedno, možda 50 se izdvajaju kao najprodavanije. A ja sam gledao prije jedno mjesec dana... Najprodavanija je bila negde oko 13.000 puta se skinula. Ko je ali, to? To je lišće? Da, neko novo lišće. Neka nova isplivala kao najpopularnija, ali smo računali negde oko svakih 5 minuta nam se proda po jedna fotka. Svakih 5 minuta? A jeste vidjeli negde kad odete preko da vidite neku primjenu u nekom printu ili negde? Ja, smo i preko i kod nas, mislim... Stalno pričamo kako smo se oduševili kada smo jednom došli u Delta City ili Ušće, šta je Delta? Delta. I neki tržni centar i ono ulazimo s porodicom i onako svuda naše fotke, čak i vide i pravljeni od naših fotki. Slavili su rođendan i neke naše poklončiće što smo pravili fotku su iskoristili i baš je cool kad tako uđeš i ceo prostor svuda okićen tvojim fotkama. Baš je cool osjećaj. Mada, to je neki dizajner vjerojatno kupio, nije znao ni da smo to mi. Mislim, nismo mi imali veze s tim, to je jednostavno... A vi da imate kontakt, više ne znamo čite fotku, pa... Da, jeste. Niti znamo ko kupuje naše fotke. Znači, mi nemamo uvid u to. A biste volili da imate? Još jedna suvična informacija. Da, nije bitno. Nije bitno. Lepo je kada vidiš i ljudi nam, kako sad imamo kurseve i ljudi nas kontaktiraju da nam pokažu gde su videli i kako su naši radovi okačeni, iskorišteni, ali sad već znamo da se toliko koriste jer svakih 5 minuta neko kupi našu fotku, ne da bi je čuvao na disku, već da bi je koristio. Tako da ima svuda naših radova. Jedan od slučajeva koji je svima interesantan je da je Britney Spears uzela naše fotke da okači na svoj Instagram, pa nas je i tagovala. Znači, ispoštovala je. Jeste. Pa smo tako i saznali, jer smo videli da smo tagovani na toj fotki i kao gleda ona. Posle par nedelja opet jednu fotku okačila
Tako da, cool. Ona voli isto cveće koji mi, tako da... Je li uredno kupila? Ne znam. Ne znam. Nije skidala watermark. Nismo i tražili da nam da na uvid. Molim te, račun. Daj nam izvod sa banke. Gde je pečat? Da, gde je pečat? Pomenuo si kurseve. Kako je došla uopšte ideja da napravite stop kurs i kako ste došli u kontakt sa Istokom, kako je sve to počelo? Pa Istok je moj profesor bio na fakultetu, on je meni predavao. Aha, to je konekcija. Web design, da. Nije, što je najgore, nismo tako došli u kontakt, već smo mi, kad smo krenuli da radimo stok, mi smo imali više aparata, od svadbi nam je ostalo, a kada smo živjeli od stoka, treba nam samo jedan aparat koji je uvijek na istom mestu bio i odlučili smo prodamo nešto opreme i Istok se zajavlja kao, boco, video sam oglas, kao, jel ti prodaš aparat? Ja reku, da, kao ti treba, on kao treba, ruku dođi. I on došao i video šta sve mi radimo i on kao, ljudi, pa vi ste ludi, kao, treba napravimo kurs da vi naučite druge ljude da ovo isto rade, kao, to bi bilo baš cool. I mi kao, de, ja ne znam, bre, da objasnim čovjeku da ode dve ulice, ne znam da navedem čovjeka da se snađe po gradu, a kako ću ja da naučim nekog da radi to što mi radimo? I mi kao, ne brinite ništa, pomoći ću vam ja. I stvarno, čak je prošlo godinu dana od kako smo to pričali sa njim, da bismo stvarno to realizovali i stvarno nam je mnogo pomogao, on nekako ima tu moć da vidi to iz drugog ugla, da sve nekako svede na neki običan jezik i da to svako može da razume i zato je vjerojatno naš kurs tako dobro uspeo, zato što je za svakoga, za običnog čoveka, nije ništa specijalizovano, već je svedeno tako da svako može da razume. Da, ovo što niste gađali kao ciljnu grupu fotografe, nego pa, ste baš na široke mase išli i to je uspelo. Jeste, tako smo i koncipirali da pokušamo da naučimo našu kevu da pravi stok fotke. I stvarno imamo ljude koji imamo jedan par penzionera koji uspešno rade stok fotke, a nisu nikad aparat u ruke pre toga uzeli i onako šalju nam oduševljenije i mi ovo radimo, sve je strava. Mi smo penzioneri, baš ekstra, kad ti tako neki feedback dođe. Ako su oni uspjeli da razumiju, da nauče. Da, da. Mi smo napad, znaš šta, zato što naš princip rada za stok je bio takav da radimo u studiju u kontrolisanim uslovima. Znači, mi imamo jedno svetlo, smo koristili tada za slikanje i dalje. Jedno svetlo, jedan sto, jedan fotoaparat. Znači, i podešavanja na fotoaparatu su uglavnom uvek ista. Znači, to je blenda zavrnuta na 8-9, otprilike uvek. Svetlo pojačano i tu ISO na 100 i tu nema varijacija. Da, ne moraš znači, da se znači, ljudi ne moraju da znaju uopšte, iako mi to na kursu onako učimo ih šta je ISO, šta je otvor blende, sve ih učimo, ali nema potrebe da se to ikad više podešava kada jednom namestite. Stavite fotoaparat tu i slikate tako. Ok, ako menjate scenu, promenite, pomerite svetlo, mislim, malo sve, se pojača, smanje svetlo, jeste, da, sitno. Uglavnom to. Pa poenta je da i kod naših fotki mi ideju stavljamo u prvi plan i to učimo ljude da treba da prodaju fotke tako što one imaju ideju što možeš da preneseš onu svoju misao koju si imao u sekundi, a ne da tvoje fotke zavise od opreme i od para koliko uložiš u tu opremu i to smo, ja mislim, i uspeli. A sad tu je ono večita borba da li kreativnost i estetika, jel se neko rađa sa tim ili to može da se nauči? Kako ste to pomirili jer nisu svi jednako kreativni? Kako ste to uspeli da... Pa pazi, kreativnost je jedna veština koja neko je rođen kao kreativniji, neko manje kreativan. I definitivno je da ta veština može da se usavrši i uvežba. Evo, Ivan je postao kreativan. Iako nisam bio. Nije rođen kreativan. Boca još treba. kao što neko ima talenat za pevanje, i jako dobro peva, iako nije nikad, na primjer, išao na časove pevanja, ali neko koga interesuje pevanje može da ide na časove solo pevanja i da
da uvežba svoj glas i da bude dobar pevač. Da. Tako isto i sa kreativnošću. I imamo poseban deo na našem kursu gde se koncentrišemo baš na to, baš na razvijanje kreativnosti. Imamo vežbe kreativnosti koje su vrlo zanimljive i koje ljudima pomažu u stvari da na kraju dolaze do takvih ideja i koncepta za te fotografije da one budu smislene, da imaju koje su to vežbe, neke... kako to izgleda? Koja je generalna struktura kursa? Pa evo, struktura... vežbe su takve da treniraš mozak da nauči da spaja nespojive stvari. Što u principu je korisno za sve, ne samo za fotografiju i za smišljanje koncepata u fotografiji, već je to super za čime god da se baviš, nije loše biti kreativan, jer kreativnost je na kraju to što možete odvojiti od konkurencije u svakom smislu. I te vežbe su, na primer, evo imaš ovu čašu i imaš ovaj mikrofon, recimo, i sad treba na neki cool, čudan način da spojiš te dve stvari koje ne bi nikad mogao da spojiš. Mislim, dizajneri imaju takve vežbe, ja mislim, na fakultetu za logo dizajn. Pa, moguće, to su vežbe koje su poznate. To su generalne vežbe za razvijanje tako kreativnosti. Da. Jer kreativnost po definiciji u stvari jeste spajanje nespojivog. Znači, ti treba da spojiš dve nespojive stvari. Sad, kod nas je to onako vrlo vizuelno predstavljeno i tako je, mi spajamo sladoled sa cvećem, pa limun sa ostrvom, sunce i tako da je ne neke stvari, ali recimo i posao računovođe može biti kreativan i treba da bude kreativan. Dobar računovođa je sigurno i kreativan. Znači, ta kreativnost se svuda prožima i te vežbe su, primer vežbe je isto da nađete predmet u kući, na primer lampa, i treba da zamislite šta sve ta lampa radi u kući, pa onda kontra od toga šta sve sa tom lampom nikada ne možemo da uradimo. Dobro. Naprimjer, sa lampom ne možemo da letimo. Ja sam sad lupio. E sad, sebi dajemo zadatak šta bi trebali da uradimo s tom lampom da bi s njom mogli da letimo. Da. Eto, to je, na primjer, jedan vid neke misaone vežbe i onda sad lampa sa krilima, lampa sa propelerom, bilo šta. I onda imaš zadatak da nacrtaš kako si ti smislio da ta lampa može ti pomogne da letiš. I onda nacrtaš lampu i propeler i onda je to jedan koncept koji možda ti deluje bez veze i kao da nikom nikad neće moći ni za šta da koristi, ali je neverovatno koliko ljudi nađu upotrebu za tako neke stvari kad vide, iako ti nisi smislio čemu će to da služi. Mi smo tako jednom fotkali nešto na stolu, neke one mrvice za tortu šarene, i imali smo makaze kako smo otvarali tu kesicu i onako stojale su makaze i te mrvice, i kažem ja Ivanu, daj da spojimo te mrvice kao da onako izlaze mrvice iz otvorenih makaza. I onako pačemo i obojica se smejemo koliko je ideja glupa. Međutim, nijedna ideja nije glupa, jer mi smo tu fotku uradili i okačili i posle par meseci vidimo da je glavni sajt u tom momentu, Shutterstock, kada je pao, iskoristio našu fotku da kaže, ej, u prekidu smo, kao brzo se vraća sajt online, i on smo kao u fazonu, za malo da bacimo tu celu ideju i fotku u đubre, a kao gledamo, oni su iskoristili kao sajt koji nam prodaje fotke. Tako da, svaka ideja je dobra, koliko god delovala besmisleno i glupo, nije, to je vežba i na taj način se ističemo od drugih. Znači, ništa se ne baca. Ništa. Sve, pa dobro, vi u stoku šta god da napred možete da okačite, nemate šta tu da izgubite. Tako je. Ne možeš da izgubiš. Znači, mi smo radili jednu reviziju našeg portfolija posle možda 2-3 godine, gde smo obrisali sve fotke koje nikada nisu prodate ni jednom. Mm-hmm. I to su bile te fotke s početka kad smo slikali i ljude i sve, bilo je takve fotke koje nisu ni jednom prodate. Mi smo to skinuli jednostavno sa portfolija, obrisali. I posle toga, mislim da više nemamo ni jednu fotku koja se nije ni jednom prodala. Da, nađu ljudi upotrebu. Da, jeste. Koja je struktura kursa bila? Kako ste koncipirali? Koliko vam je to u početku bilo teško da smislite sve? Kao, što si rekao, ne znam, čovjek objasni kako bi ulici da ode. Kako sada napravim
sistem za ceo kurs. Jeste, bilo je prilično teško smisliti zato što nešto što mi podrazumevamo da ne moramo da objasnimo i da se podrazumeva da svetlo stoji sa strane i zašto stoji sa strane, na kraju smo shvatili, čovječe, pa mi moramo sve to da objasnimo. I onda smo onako išli i kreirali ceo naš kostur kursa unazad, dok nismo došli do momenta, ej, ovo je fotoaparat, ovo je objektiv, to se spaja ovako. I bukvalno struktura kursa je da od nule učiš sve i ništa nismo propustili. Mislim da imamo čak i viška, ali od viška glava ne boli, tako da i dodavali smo posle lekcije koje su ljudima bile potrebne, tipa novi trendovi se pojave, mi ispratimo nove trendove, objasnimo zašto, kako treba da se ugledaju na te nove trendove. I od 2000 ljudi koji su prošli naš sto kurs, ne znam, nije bilo nezadovoljnih i svi su oduševljeni kako to izgleda i kako je koncipirano. 2000 ljudi je prošlo i završilo kurs. Da. Kako je sad to? Jel vidite možda neki ono uticaj na domaću, čak možda i svetsku stok scenu? Ma kakvi. A? Ma kakvi. A može to da se vidi? Ma ne, 2000 ljudi, čak i da svih 2000 ljudi su aktivno kače fotke, to se ne bio, to je kap u moru. Da. Koliko je to tržište veliko. Pa mi kad smo krenuli stok, nama su rekli ljudi prezasićeno je, nemojte ulaziti u to. Da, da, pomenuo si ovaj čovjek. On je rekao... Sad je već to... Sad je već da. Kao zlatno doba stok fotografije je prošlo. Za stok se priča to već 20 godina unazad. Se svake godine priča kasno je. Da li smanjuju godinama ono procenat koji vi dobijete po fotki? Kako ima sve više kreatora? Da, bio je u jednom momentu neki presek, gde su... Pa da. Nešto su kao smanjili. Shutterstock je tu kontroverzan jako. Oni su uveli neke nivoe. Ti sad svakog 1. januara ti se restartuje nivo contributor level. Dobro, i kao koliko si bio dobar te godine, opet gradiš. Da, ideš od nule, da. I onda ideš, ima 7 nivoa i od tih nivoa ti zavisi i procenat koji dobijaš, a oni ti to resetuju svakog 1. januara. Znači, mi krećemo, znači, 1. januar kao i neko ko je sad bukvalno krenuo da kači fotke. I onda mi već tu negde do 15. januara stignemo do 4. levela i tu negde pred kraj februara, znači prva dva meseca imamo manju zaradu nego što bi imali inače i do kraja februara mi dođemo na taj top level i onda smo do kraja godine opet taj top level. Međutim, to ljudima koji ne prodaju tu količinu koju mi prodajemo, mnogo znači, zato što nekome treba 6-7 meseci da bi došao do najvećeg procenta, znaš, tako da ima tu, ali znaš šta, to su kompanije i to je njihovo, ne znam kako ga kažem, njihovo, nije pravo, ali imaju tu moć da određuju. Da, to su kapitalisti i mi ne možemo tu mnogo da se pitamo, već šta je naše je da radimo više. I mi to svim đacima govorimo, nemojte da se obazirete na to da li ste dobili 30 centi ili 50 centi, okej, je to, brinete o tome, super, ali bolje to vreme potrošiti da napravite jednu još novu fotku, dve, tri, nego što ćete potrošiti dalje tamo neka kompanija koja vam prodaje fotke zaradila 10 centi na vama više ili manje. Ali opet Shutterstock zbog toga malo sad i pada na toj nekoj listi top stock sajtova, gde Adobe koji mnogo ulaže u svoj imidž i svoj ugled, mnogo posvećuje više pažnje kontributorima i oni su sad broj jedan na stok sceni. Da, jako dugo je Shutterstock dominirao scenom stok slika i to je dovelo u stvari do toga da se oni ponašaju bahato jer su bili dugo broj jedan, jeste. I onda je Adobe Stock tu video svoju šansu i oni kao novi morali su da budu kompetitivni, morali su da... Smaze i paze. Jeste, morali su da budu, da. Ne bi oni to, zato što su dobri. Ne daj tako, bre. To su naši prijatelji. Jeste, ne znaju srpski, dobro. To su sve kompanije. Mislim, njima je cilj samo da maksimiziraju profit. Normalno, da. Ne možemo da mislimo da nekog sad vole.
Vale profit. Tako da, bitno je da ima konkurencija. Trenutno ima stvarno konkurencija na stock sajtovima i sad se svi utrkuju i oko i ovog AI-a i oko kontributora i oko svega. I Adobe je stvarno u posljednjih dve godine pokazao da, da ono baš može da se takmiči sa svim sajtovima ostalim i po procentu koji daje i po kvalitetu slika koje nudi. Da. Znači daje i veći procenat od chatera trenutno? Pa trenutno da. Kada bi uzeli prosek neki, nama nešto više, ali oni nemaju te recimo nivoe, nego ti uvek ide, ide taj neki maksimalni procenat. Nemaš to da se penješ po nivoima kao što na chateru. Da, ali nije ni svaka fotka. Nekad se fotka proda i mi dobijemo $100 od te jedne prodaje, a nekad dobijemo 20 centi. Čega to zavisi? Da, to zavisi od toga kako kupac kupi i zašta planira da je koristi. Znači nisu iste licence ako on želi da je koristi na svom web sajtu i nije isto ako želi da koristi u nekoj publikaciji koja će da se štampa u 300.000 primjeraka, ali to kupci znaju koja licenca njima treba i koju licencu kupe, od toga zavisi i procenat koji mi dobijemo. To jest, mislim, koliko para. Procentalno je to uvek isto. Mi uvek dobijamo oko 25 ili 30%. Nego koliko dolara. Ali koliko dolara dobijemo, to u stvari zavisi od te licence. Znači 25-30% je uvek... Da. Znači, dobro, stok sajtu i uzmu tu fin deo. Da, pazi, uzmu fin deo, to svi kažu. Da, svi moraju. Jeste, ali Bojan i Ivan Zamurović, koliko bi fotki prodali da dođemo na Kalenić pijacu i izvadimo naše fotografije i kažemo, evo, kupite, imamo 7000 kuće, ako hoćete donećemo. Dajte mi pare, mi ćemo mailom poslati sliku. Poslat ćemo, tako da bez njih mi ne bismo ništa prodali. Znači, voljni ste da im date sve. Pa da, ne možemo, bez njih to ne bi bilo moguće, bez bilo kog stock sajta. Pa da. Oni razne svu reklamu, oni guraju naše slike rukama i nogama, oni dolaze do kupaca, ne mi, tako da... Mislim, i YouTube daje procenat, jel tako? I oni tako funkcionišu. Da, sve. A sad, pa da. Ok, vi ste se, ono, vi ste ok sa tim, što je logično, izgradili ste ceo posao na tome. Kako sad vaši učenici imaju, ono, da kažem, shvatanje o tome? Je li ih to boli, je li ih ne boli? Pa boli, nas je bolelo u početku dok nismo skontali da... Mislim, nemaš ništa od toga što te boli. samo te usporava. Znači, moraš da neke stvari koje ne možeš da promeniš, moraš da prihvatiš i da radiš na onim stvarima koje možeš da promeniš. A skontali smo da najviše utiče na to koliko ćemo mi imati ono koliko radimo. Znači, ako više radimo, više ćemo i imati. I odlučili smo takvom filozofijom da se vodimo i da menjamo to što možemo da promenimo. Da, i nije samo više radimo kao više fotki napravimo, već da budu kvalitetnije. Da. Jer i taj rad, ta naša priprema, ta naša smišljenje ideja, istraživanje trendova, sve to spada u taj rad i ako se i tome dobro posvetiš i napraviš manji broj fotki, opet možeš biti jako uspešan, jer taj fotograf koji nas uveo u stok i koji nas je posavetao da s time bavimo, mi dalje nemamo fotki koliko je on imao tada. On je imao tada 60.000 fotki, a mi imamo samo 7.000 fotki. Ali vrlo brzo je naša zarada prešla njegovu. Tako da, zato što smo mnogo pažnje posvetili da naša svaka fotka bude smislena i drugačija i da ne može svako da je uradi. Koji su sad onda bili glavni izazovi polaznicima kursa? Kako su oni mogli između sebe da se da nađu svoje nešto? Jako teško. To je bio glavni izazov da se odlepe od tog našeg nekog, ne samo stila, nego bukvalno naše izvedbe svake ideje. Logično su vratno pokušavali da iskopiraju vas. Jeste, i to je okej, i treba. To ih mi savjetujemo da krenu tako, ali da se bave istraživanjem i da pokušaju da nađu šta će biti sutra cool, jer ako ti i ja u ovom momentu pokušamo da tražimo šta je sutra cool, verovatno nećemo isto da mislimo i pravit ćemo drugačije radove. Tako da to je poenta da svako pokuša da krene svojim putem, da se odlepi, tu mnogi ne ilaze na problem, zato što smo i mi učitelji i onda misle samo to je dobro. Nemaju dovoljno iskustva i samopouzdanja da
krenu samo u jednom smjeru, ajde pokušam ja ovo. Ali kad krenu prodaje i kad oni vide da imaju podršku kupaca, ajde radi malo više ovako, onda i oni nastave svojim putem. Neki su otišli skroz u drugu sferu poslovanja, neki rade produkt, fotografiju za klijente domaće na osnovu toga što su naučili na kursu i na osnovu toga kako da prave pametne fotke i kreativne. Znači, to im je bilo najteže. Jer, mislim, meni je logično da 2000 ljudi ako gleda vaše radove, ali ne znaju ništa, još uvijek na početku su, logično će svi mahom samo da prave isto što i mi, da pokad imaju formulu. Tako je, što je cilj. Znači, i mi kad smo krenuli da radimo, mi smo kopirali druge radove dok nismo znali bolje. To je normalno. Znači, svako mora da kopira učitelja ili nešto čemu se divi. Nema svako učitelja. Moraš da prvo napraviš, da pokušaš da napraviš nešto što je već neko afirmisan uradio, da bi mogao da to razviješ u nešto novo. Jest. Znači, moraš da budeš sposoban da reprodukuješ, pa da bi od toga mogao da napraviš nešto novo. Znači, prvo pokušaj da napraviš to. Znači, prvo učimo tehniku, ajde tehnički da to dovedemo do tog nivoa. Pa kad tehniku usavršimo, aj sad idejom da to još unapredimo. Dobro, znači, ipak potrebno je bilo i vreme i taj neki proces da oni sažvaću sve mora, to. Mora, pa za svaki posao treba vreme i mnogo truda i ulaganja, tako i za ovaj nema. Mislim, super je što ti odmah kreneš da prodaješ, bukvalno čim okačiš fotke, ljudima se prodaju fotke i to je strava što im to da dodatnu energiju i volju za rad, što je jako bitno, jer ta volja kroz par meseci će ih dovesti do toga da budu nezavisni. Imali ste 2000 ljudi koji su završili kurs. Kako ste uspjeli da izgradite zajednicu od tih ljudi? Šta je tu bilo ključno? Mi se čini da sad, pretpostavljam da se oni drže onako zajedno, da se potpomažu. Je li ima toga? Ima toga, da. Pa, znaš šta, nama je mnogo pomoglo što u tom momentu kad smo mi napravili kurs, nažalost, tad je bila korona i tada su ljudi po prvi put shvatili da ili moraju ili mogu da rade od kuće, da posao ne mora biti nešto gde ideš, čak i oni poslovi gde se to smatralo da je neophodno, se pokazalo da nije i onda je baš bila prava stvar u prvom momentu da naučimo ljude da mogu da imaju ili dodatne prihode od kuće ili da potpuno mogu biti nezavisni radom od kuće i da kontrolišu sami uslove pod kojim rade. A zajednica, to nam je i bila poenta da ljudi zajedno s nama budu u jednoj grupi, tako da na kursu mi imamo posebno platformu gde ljudi gledaju lekcije i imaju community 1 gde mogu da postavljaju pitanja, jer svako naiđe tu i tamo na neki problem, nedoumicu, i onda jedni drugima pomažemo, kako mi, tako i drugi đaci su tu da pomognu i dok god traje kurs, oni su svi na jednom mestu. Tako da se oni potpomožu između sebe? Kako ne? Da. Češće nego mi, jako vole. Ljudi kad su u tako jednoj zajednici i kada su zajedno na nekom kursu, imaju jaku potrebu da pomognu i bukvalno utrčavaju pre nas da odgovore na pitanja, što mi jako cenimo, ali jesu ono bukvalno taj koji odgovara je pre par meseci bio u toj situaciji. Imao isto pitanje, i onda prepozna to i baš mu je zanimljivo da odgovori da. I nama isto cool. Da ne moramo mi. Kako funkcioniš i sad cijelo to mentorstvo? Je li imaju neko pregledanje radova? Da, pa mi konstantno, zato što oni pošalju portfolio da mi pogledamo kako to izgleda, da li su na dobrom putu, šalju i radove u grupi da ljudi kažu šta misle. Vole ljudi da se pohvale, to je jednostavno potreba da pokažeš nešto što si napravio, zato ljudi upišu kurs jer imaju potrebu da rade nešto kreativno u smislu da stvore nešto. Tako da super je što to i posle prodaju, ali kada nešto stvoriš onda imaš potrebu i da nekom pokažeš pa da dobiješ neku kritiku, pohvalu. Tako da često dobijamo mnogo radova da komentarišemo. Jel aktualan kurs i dalje, jel upisuju ljudi dalje ili ste sad skroz prešli
na ovaj drugi. Aktualni kurs je dalje. Da. Imamo trenutno tri kursa. Imamo mobilnu produkt fotografiju, stock fotografiju i AI kurs. Međutim, definitivno je kurs i sad trenutno najpopularniji, jer je to tema koja je najpopularnija, ali aktualan je i stock kurs i taj kurs mobilne produkt fotografije. Znači mogu ljudi da se prijave na sva tri? Da, jest, jest. A kako sad funkcioniše? Ili imaju kao ono generacije ili sad mogu da se upišu pa da gledaju materijale? Da... Za upišu se pa gledaju materijale kad ko ima vremena i kad ko sebi organizuje. S tim što naravno ostaju isti domaći zadaci i sve ono što im mi zadajemo, dobija svako u svom tempu, znači da radi. A generalno ovaj taj prvi kurs, čini mi se da vam je donao neku ono prepoznatljivost na domaćoj sceni, da. Jer odjeknuo je kurs onako poprilično jako i došlo je do saradnje sa Poštom Srbije. Da. Gde ste radili poštansku markicu. Kako je došlo do toga? Pa na sličan način kao i sve ostalo, zapazili su naše fotke prvo, marketing tim nas je zvao na razgovor i onda smo dogovorili prvo saradnju, trebao im je redizajn Telegrama, znači usluga koja je od pamtiveka u poštinoj izvedbi, je imala potrebu da se redizajnira, znači da se urade nove fotke za Telegrame, uslugu gde ljudi zovu telefonom i pošalju poruku u jednoj posebnoj čestitci na adresu. I to su bile neke stare fotke iz ko zna kad. I onda smo mi dobili zadatak da uradimo set novih fotki u našem stilu i tako je krenula saradnja sa Poštom. Posle smo imali više projekata sa njima i imamo odličnu saradnju sa Poštom i jako volimo da radimo sve te projekte, jer naš deda je bio filatelista i kada su nam rekli da žele da mi uradimo jednu markicu, to nam je bilo onako baš emotivno za nas i poseban izazov i... super je bilo, za 8. mart smo radili izdanje gde je naša fotka sa cvećem bila i čak imamo dve markice. Da, to je bio blok u stvari. Da, kao blok unutar kojeg su dve markice. Znači, cela je naša fotka je ovako velika kao jedan, to su stvari zove blok u filateliji i unutar toga je jedan cvet i drugi cvet. Filatelija je skupljanje markica. To je u stvari to... To je taj naziv, da. Filatelističko društvo je društvo koje se bavi markicama poštanskim. Tako da smo jako ponosni što smo to uradili. I što ima dve markice jer je nas dvojica. Da. Baš je bilo sve super. I imamo i dalje tekućih projekata sa Poštom i ta saradnja se nadamo da se neće prekinuti. Znači sad neko ko skuplja markice... Da, imaće i vaše braće Zamurović. Da. Piše Zamurović Brothers kao... Yes. Piše braće Zamurović. Braće Zamurović za srpska. Čirilica i latinica. Čirilicom i latinicom. Da, aha, i jedno i drugo. Mm-hmm. A kako je došlo do sad saradnji sa svetskim imenima kao što je Adobe? Oni su vas prvo prepoznali. Prvo ste, ako sam dobro skonto, prvo ste bili prepoznati na svetskom tržištu, pa tek onda i kod nas. Davno smo krenuli mi da dajemo intervjue za... velike te kompanije koje se bave prodajom fotki, jer... Pa jer su oni skontali da jedan tako portfolio od tada 5000 fotki ubija kako radi, bolje nego neki portfolio koji imaju 50.000 fotki. Znaš, oni su, njima je to tamo na radaru iskočilo, iskontali su i kontaktirali nas da vide ono kao zanimljiva mi je portfolio, daj da ispričamo priču. I onda smo mi u više navrata pričali i o tome kako radimo, kako dolazimo do ideja, na koji način uopšte vidimo mi trendove i da predviđamo šta će biti trendovi za naredne periode. Tako kako da... naš kreativni proces funkcioniše, kako mi stvaramo fotke. To je Adobe bilo jako zanimljivo da vidi ljudi ne znaju da mi to sve ono kupimo kod Kineza stvari i beremo cveće na ulici i lišće i od toga napravimo super kreativan rad koji izgleda kao da košta milion eura.
ali... A onda, da, baš... oni su duše kad mi uvijek pokažemo prvo snimak naše kancelarije. Svima, onda, znaš, da. Ovde mi radimo, ovde je nastalo svih 7000 fotki, znaš, nekako, a da, ono, dva... nikad ne bi rekli, znaš. 20 kvadrata haosa. Ne, to je koliko... lokal, jel da? Da, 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 snimak, taj je naš lokal, mali lokal. Naš mali buđelar gde... Je, gde... Po, znači, manje od pola ove prostorije gde smo sad. Gde vam stanu svi propsi samo. Pa tako, trpamo gde stignemo, gazimo po njima, po podusu, rušimo. Ali to je baš trava kada možeš da funkcionišeš tako u nekom neredu, kreativnom haosu. I... Da, uvijek smo se vodili onom filozofijom uz pomoć štapa i kanapa. Znači, da, jako dugo smo i radili sa jednim onako polu krš aparatom, koristili smo Canon 70D do, pa bukvalno 2020. ja mislim. Da, nije, da, malo prije toga. 19. 20. Da. Tek smo ono, tad promenili. Baš kad je bilo sramota da fotkamo sa tako starim. Tad su nas već intervjuisali, snimali i sve, i znaš, i pitaju, pa koju opremu koristite? Krop neki. Canon 70D. 70D, baš je bilo, bilo je, nas je sramota. Bilo nas je sramota, stvarno, da kažemo koji fotoaparat koristimo, kao, pa zašto koji? Pa kao, zato što nema potrebe da koristimo bolji, ali smo tad odlučili, kao, ajde, da, stvarno, red je da promenimo. Šta i da, ste upgradeovali? I upgradeovali smo na Sony A7. 3, da. Kako na Sony sad, sa Canonom, što ste zato što... Tad je ovaj, Sony prvi napravio onaj dinamički range da ima nenormalan i mogao si da slikaš tada jedino sa Sonyjem si mogao ISO ovaj, 8000 i da to bude potpuno upotrebljivo. Tek da, malo kasnije je Nikon krenuo, pa za njim i Canon. Da, da. I opet Sony je bio dosta nekako kompaktni, nama je trebao mali aparat, Sony je duplo manji od tog Nikona O150 koji je u tom momentu pravio slične fotke. Tako da Sony dalje po meni super bio izbor i ja bi i dan danas da kupujem, kupio ponovo Sony. Iako je skuplja optika i to nama nije presudno. Ajde, evo, završit ćemo Sonyju da te ne mučimo više, znamo da ne voliš Sony, a mi pola podcasta pričamo o Sonyju. Nije. Više Nikon hate. Da, mi nikad nismo. Ja sam, bivši Nikonđija. Pazi, studio se zove D3X, D3X da, je da, Nikon, da, tako da, ali kao, samo Canon. Samo Canon. Kako je došlo sad posle svega ovoga, kako ste došli uopšte do AI fotografije i AI umetnosti? Kad ste prvi put uhvatili to? Muka nas naterala. Muka, druže, ne bi vero. Ne, mi smo 2021. kada je Dali izbacio svoj prvi blog gde pominju da će izbaciti model koji pravi slike, tada smo videli neki avokado u obliku stolice koji je Dali pravio po tekstualnom promptu. Znači, ajde za one koji ne znaju... Da objasnimo šta je AI fotografija. Da, to je... sistem gde ti ukucaš tekstualno uputstvo, znači otkucaš jednu rečenicu, naprimer, napravi mi stolicu u obliku avokada. I on ti napravi sliku te stolice u obliku avokada onako kako je on zamisli. I mi smo... Da, fotelja. U ovom slučaju je bila fotelja, jeste. I mi smo videli 20 tih slika koje je napravio, sve jedne... Jedan te isti prompt je bio, tačnije to tekstualno uputstvo se zove prompt, i jedan prompt je bio fotelja u obliku avokada i on je izbacio 20 slika na tu temu. To nisu bile savršene slike, to su bile onako više neke kao crteži, neke kao ilustracije, ali koje pokušavaju da izgledaju kao fotka proizvoda nekog koji je fotelja u obliku avokada. I baš smo se bili uplašili, baš smo bili prestravljeni da to može da se uradi i da... Mislim, tad još možda i nismo bili prestravljeni, jer je to baš bio sam početak i mi smo negde... Kad je krenulo realistično? Da, mi smo tad još mislili da imamo sigurno 5-6 godina vremena. Ali kao... Kao dok se to razvije na neko dobro... Da. Dok to dođe do nekog nivoa da je upotrebljivo. Da, bilo je puno mana, videli smo svašta tu nešto neštima, ali i opet, sa druge strane, videli smo... Čovječe, ovo ima potencijal. Ako on od tekstualnog uputstva napravi ovu sliku, to za 5 godina može da nam ono bukvalno uzme posao iz ruku. I
Prošlo je koliko? Prošlo 6 mjeseci. Prošlo 6 mjeseci. Došlo maca na vratanca. Kuc, kuc. Dobar dan, evo novi AI došao. Da, pojavio se Mid Journey koji je baziran tako da to je isto AI koji pravi slike, ali je malo drugačije treniran, malo drugačije je napravljen da bude dosta precizniji i dosta fotorealističniji i taj estetski moment da ispoštuje mnogo više, što je jako bitno u toj nekoj AI industriji vizualnoj, i mi smo tad shvatili moramo ovo da naučimo. Osjećali smo se kao oni seljaci na polju koji kopaju njivu sašovom i motikom i dolazi traktor koji ima ono 6 onih, da, i kao prolazi i ore pored nas, ali trenutno nikoga ne vozi, prazan je, i kao šta ćemo, moramo da naučimo da vozimo ovaj traktor, inače ćao, mi nećemo više imati posla da kopamo na njivi. I to smo i uradili. Da, krenuli smo da istražujemo AI, da se bavimo time aktivno, da učimo, da pratimo sve što se dešava, i vrlo brzo smo odlučili da krenemo da pokušamo da pravimo stok fotke sa uz pomoć AI-a umesto fotoaparata, jer se ispostavilo da je stvarno mnogo, mnogo, mnogo efikasnije nego klasično fotografisanje. Tako da smo krenuli pre recimo godinu i po dana da gradimo naš stok AI profil. Mm-hmm. I za godinu dana smo uspeli da napravimo 7000 fotki sa AI-em. Za godinu dana. Za godinu dana. A vamo za 8. Eto, to je otprilike neka naša poređenje. Da. Ali nije to najbitnije. Najbitnije je da smo mi za tih godinu dana dostigli zaradu onog profila koji smo gradili 8 godina. I sad vam identično koliko ste godišnje zarađivali pre od ovoga, sad ste i ovde na isto. Da. Jeste. Taj profil nam zarađuje sad isto. Ta dva profila nam isto donose par. E, to je poenta. Znači, što smo mi uspeli da iskoristimo taj AI da uradimo nešto 8 puta brže. Da dođemo do rezultata 8 puta brže. To je... Jel se pomera sad lestvica? Meni se čini da sad, kako sve postaje mnogo dostupnije zbog AI-a, nešto što je do sad bilo odlično, što je retko ko mogu, sad mogu svi. I sad se ta neka granica očekivanog kvaliteta mi se čini da se pomera na gore. Koliko vam je sad teže da napravite nešto što je sad stvarno unikatno i kreativno u odnosu na more sad svega ostalog? Jeste. Pa nije nama teže, da. Mi dalje radimo isti posao, mi se uvek trudimo da radimo nešto što ne postoji i što ne vidimo, ali definitivno taj neki threshold se sad podigao i u našem poslu, zahtevi... Da, izvini što te prekrenem, u našem poslu je nemoguće da ti savladaš neku veštinu i kažeš, e, ja ću sad ovo da radim dok god radim, dok ne odem u penziju. Znači, to ne postoji. Ti u ovom poslu, da bi bio uspešan, ti moraš stalno da izbijaš iz svoje komfortne zone, da stalno sebi daješ zadatke za koje nisi još ni spreman, u stvari, da ih preuzmeš i da stalno učiš i stalno da se razvijaš. To je neophodno da bi bio top u ovom poslu. Znači, stalno moraš da istražuješ nove stvari. E, tako je AI nama jedna samo nova stvar koja nam je novi alat, u stvari, i to vidimo više kao alat kojim postižemo rezultate, kojim pravimo slike, i mi smo morali da ga naučimo. A kvalitet samih fotki je nešto što, naravno, taj alat je još povećao taj kvalitet, ali i da nije tog alata, mi bi se i sa fotoaparatom i dalje trudili da radimo i da budemo bolji nego što smo bili pre mesec dana. Znači, mi smo se uvek takmičili sa samim sobom, nismo gledali mnogo okolo, nego smo hteli uvek, ajde da napravimo još bolje fotke nego prošli put. Znači, uvek smo nekako davali sebi... Zato smo i ušli u AI, da smo mi se, ono, takvi ljudi, mi bi rekli, da, ali ja ne radim to, ja radim aparat, ali bukvalno to što nas je plašilo smo uhvatili u ruke i krenuli s tim da se borimo. I savladali smo ga i sad mi jašemo tog zmaja kojeg smo ukrotili. I
to je strava osjećaj kad ti nadmašiš sam sebe, a sad opet mi smo i dalje u poziciji da smo videli nekog još većeg zmaja i sad jurimo pa tog još većeg zmaja da se popnemo na njega i stalno tako. Možda nije svako stvoren da to radi, ali mislimo da svako treba to da radi, da ne smete da se opustite na tom vašem zmaju, već pići dalje, ima veći zmaj uvek. Misliš na zmaj traktor ili... Pa da, mi smo vozili... Jel te rakovica zmaja. Vozili tog zmaja sa 6 plugova i videli smo neki novi. Sad je na 12. Jeste, John Deere. John Deere smo jednog videli i sad hoćemo tog da uzmemo. Gledao sam nekog John Deere. John Deere nekog za kurus tamo kod nas u Zrenjaninu. Jel može prođe po buteljku ili mora da gazim njivu? A gaziš, znaš koliko gaziš ti ima. I u komšinu i svoju. Ali ne ilazite na neki otpor od generalno fotografske zajednice? Ma kako, ima fotografi su skroz kuli. Fotografi. Svi vole. Srpska fotografska zajednica je stvarno fenomenalna. Da, to su se jako prijatni, jako... Pa ne, pazi, naša reakcija kad smo negde videli Midjourneyjeve rezultate je bila šta je bre ovo, ne, ovo, ovo nije fotografija, ovo, ne, šta je, čekaj dvije. Ne, stvarno je zastrašujuće je šta AI može i to ne samo sa slik, mislim, iako ono, stvarno svi su očekivali AI da će da bude neki robot i ne znam, Terminator i tako dalje, na kraju AI ispao umetnik, razumeš? AI na kraju umetnik. Ne, mi smo ti baksuzi, razumeš? AI, ono najsavršenija tehnologija na svetu, šta radi? Pa pravi umetničke slike. Užas. I to fotografije, savršeno. Da, znači, ono, prvo što je AI naučio da uradi je da pravi stock fotke. Od svega na svijetu. Od svih zanimanja on je postao stock fotograf. E, bukvalno. Kisad znači, ono kao, dobro, bolje John Deere da sam uzao. Orem, bio bi bar bezbedan. Da, mi smo prvi na udaru. Fotografi su prvi na udaru bili, pored, ajde, i dizajneri, ilustratori. Copywriteri, ajde. Copywriteri, isto sad sa ChatGPT-em. Ali te ne, mislim, neverovatno je da je AI udario na kreativnu struku, prvo. Svi su očekivali da će AI negde da prvo zameni one repetitivne poslove u fabrici ili tako nešto, da će prvo to da uradi. Međutim, ispostavilo se da je AI... Zato što AI ne treba za to. Za to je dovoljan robot sa simple... Instrukciju. Jeste. Da, da. I ovo ima instrukciju, ovo je isto robot, samo mnogo, mnogo savršeniji. On je robot koji je dobio epitet veštačke inteligencije, ali on je isto algoritam, on je isto glup koji taj robot što premešta jednu bateriju na drugu traku. Ali, nažalost, tako je dobar i tako je složen da već počinje da imitira čoveka u nekim svojim poslovima. Što si rekao, nažalost. Pa nažalost po nas, stok fotografe. Da, bilo bi super da bilo bi okej da ne postoji, recimo. Ja se ne bi mnogo bunio da nije AI uopšte nigde se pojavio. Ne bi mi smetalo, jer mi je bilo okej bez AI-a. Ali ne možemo da zamislimo uopšte napredak čovečanstva ako se ne razvija tehnologija. I AI će da donese brdo dobrih stvari. Znači, prvo, okej, nama je donelo dobro, ali donelo i loše. Jednako je neko. Moramo više da radimo, ali više i napravimo. Mm-hmm. Mislim, neki balans tu postoji, ali definitivno je da je AI tu da pomogne. I da... To je, osim, nažalost. Ali sad, na čiju žalost? Na vašu nije, vi ste, uzjehali ste tog zmaja. Tako je. Na žalost fotografa, generalno, to je sad novi alat koji će fotograf ili prihvatiti ili neće. Ne samo fotograf, sve vizualne umetnosti. Jer Midjourney kao AI tool može da napravi i grafiku, i sliku, i fotografiju, i logo dizajn, i 3D render. Bukvalno u istom kvalitetu kao što svaki od tih artista može. Ono što ostaje to je da artist bude kreativan i da na kreativan način iskoristi AI ili da ostane u toj nekoj handmade industriji da kaže ovo nije radio AI, ovo sam radio ja sve od nulu s pomoć nekih drugih programa. To je sve... Tu neka budućnost, pominjali se, to će ostane kao handmade fotografija. Pa, ostaće verovatno, kao što je slikarstvo ostalo
I da. Dalje, iako je fotografija zamenila portrete, i dalje verovatno neko slika portrete, i dalje to ima neku vrednost, možda i veću nego portretna fotografija, ali... Fotografija će ostati sigurno ostaće, kao da, umetnost, da. Ali smatramo i da će AI art da zauzme svoje mesto u umetnosti. Znači, da će postati nova neka grana AI umetnost. Kao ajde što da pričamo o umetnosti, ajde da pričamo o komercijalnoj primjeni. Mm-hmm. Znači, fotografi da. Koji zarađuju od fotografije, da. Znači, da li će AI da im uzme ono hleb iz usta, što se kaže, ako ostanu samo fotografi? Neće AI. Ja ću im uzeti, koji koristim AI. Pa jeste. Pa jeste. Ako ne uskočim ja u ovo zmaja, uskočit će ovaj pera što je orinji upored mene. Ovo je fenomenalno. Ovo ćemo ga, secnemo. Mm. Ali, dobro, znači, da kažem, poenta ko se suprotstavi tome, samo će da ostane ono, koji ovi analogni fotografi koji nisu jest, hteli da pređu na jest. Digitalu, pominjali smo da, na početku i to epizode, to se problem. Dešava opet. Jeste, jeste. Isto tako, može biti i dobra jako stvar što se tiče fotografa, zato što će AI da popularizuje same slike. Ne da će, nego je popularizovao samu fotografiju, kao što su i telefoni popularizovali fotografiju, Da. Jer su stavili kameru na sebe i fotografi u to doba kad su telefoni krenuli da kače kamere su bili u fazonu to nije fotoaparat. Danas to jeste fotoaparat. Naravno, ne možeš da uradi stvari kao savremeni profesionalni aparati, ali su jako blizu. Sad mnogo toga, da. Jeste, jako su blizu, jako možeš lako da se praviš da imaš profesionalni fotoaparat i za 99% stvari su dovoljno dobri. Tako da i ovo, iako nije AI nije fotografija, to je slika neka, to je i dalje neka digitalna ilustracija, ali koga briga dalje to nastalo. Ako radi posao. Jeste. Dalje to nastalo uzimanjem svetla i projektovanjem na senzor ili nije. To radi posao i to je jedino što je bitno. To prenosi poruku, to proda proizvod, to ima tu svrhu koju ima i fotografija i čao. A kroz koliko mislite da će, znači u Srbiji da kažemo, da će to doći već da firme krenu da aktivno koriste AI, a da, ne da angažuju, fotografe? Jer, ajde čisto da možda da vidimo, da i kolege čuju da. Kakve su to neke vaše predikcije, još koliko će moći da kažem da im se celo poslovanje zasniva na fotografisanju. Pa već smo pokazali da smo žešće omašili što se tiče predikcija za AI. Planirali smo 5 godina da neće postati fotorealističan. On je za 1.5 godina i tekako stigo tu. Tako da, šta znam, mi evo sad, vođeni tim iskustvom, kažemo da nekih 3 do 6 meseci nas deli od toga da imamo kvalitetnu produkt, fotografiju, bez da fotografišemo taj proizvod tako. Treba će neki input, znači AI zahteva da mu ti nešto kažeš, pokažeš, da ga naučiš, treba će neko da to uradi, ali on će moći da pravi fotografije. Pa već sad postoje brdo aplikacija koje telefonom mogu da rade, da obrišu pozadinu. Ti slikaš svoj proizvod, obriše pozadinu i stavi ga na neku drugu pozadinu. Ali to nije prava stvar. Znači i dalje je velika razlika AI produkt fotografije i handmade produkt fotografije koja se smanjuje. I sigurno je da u narednom nekom periodu od 1-2 dana će biti moguće uraditi sve što se tiče fotografisanja, sve će biti moguće uraditi uz pomoć AI-a. Znači moći ćeš i tvoje fotke da imaš kakve god zamisliš, bez fotoaparata, to već sad možeš. Da. Mi smo napravili aplikaciju koja to radi, za proizvode još nismo, ali za ljude jesmo. Zato što... Pravite svoju aplikaciju? Da. Da, svoju aplikaciju za iOS i Android. Da. Znači, aplikacija se sastoji u tom, imamo beta verziju, nije još Release-ovana, da. Jel možemo prikažemo neke fotke ljudima? Kako da, može, evo. Možemo tebe da pokažemo. Može. Da. Ovaj,
Znači, aplikacija zahteva da mu pokažeš 5 do 10 fotki tebe, kako ti izgledaš. On ima neko preznanje o čoveku generalno i onda će samo tvoje neke specifične karakteristike da nadoveže na to što on već zna o čoveku kao ljudskoj figuri. I onda na osnovu tog dodatog znanja i prethodnog znanja njegovog, on može da pravi tvoje fotke u scenariju kakvom god mi zamislimo. I možeš da praviš neke nove tvoje momente, možeš da modifikuješ to ako želiš, možeš da izgledaš hiperrealno, znači sve je moguće, ali najbitnije je to da ti možeš da se fotkaš bez da se fotkaš. Da imaš fotke u stvari. Ne znam kako se to definiše, ali uglavnom dobiješ fotke na kraju koje kad pokažeš bilo kome, on će reći to je fotka, strava ti. I to si ti. Toliko je realistično. To si ti, to je fotka. Već na tom nivou da je realistično ili ipak može da se vidi da nije skroz realistično? Na tom nivou je da ne može. Ne može da se vidi. Može, ako mi to uzmemo i analiziramo pod lupom. Dobro, fotografi će vidjeti. Ljudi generalno možda neće. Pa, ne znam i da li će fotografi. Ne znam i da li će fotografi. Znači, da, to bi trebao, neki primjeri su... Pogotovo na telefonu, ajde. Mm-hmm. Ok, a da otvoriš na desktop aplikaciji, na desktopu negde i da zoomiraš pa da vidiš kako je strukturirana tačka sama na toj slici, onda bi možda i znao, ali to je baš... To je, odavno se ne radi. Odavno baš, to niko ne radi, nisam čim. Da, baš i mi smo razmišljali o tome ko više gleda fotku na 100%. Samo fotografi dok rade i niko više nikad. Ok, za neke plasmane koji su jako ozbiljni, za neke izložbe, za neke časopise i to, mada... A ne. To, ali mislite da će fotografija ostati u nekom domenu, da ne, jer ima nešto što ne može zameniti, ne znam, fotkanje svadbe. Znaš, takve neke stvari, jer ima još neke grane u fotografiji koje će neminovno ostati. To je već duboko usađeno kao tradicionalni običaj da se ti momenti sačuvaju, ali pitanje je kako će AI način, a sigurno će naći neki način da i to poboljša i da svi momenti, ne samo te koje je fotograf odlučio da budu bitni. Mm-hmm. Jer zašto ne bi imao celo venčanje i... Ne samo to. Recimo, editovanje fotki posle venčanja, već sad AI mnogo utiče na to kako se edituje. Postoje softveri kojima daš input, hoću fotka ovako da mi izgleda, on analizira tu fotku, vidi kakve su to boje, kakve su to svetla, kakav je color kontrast, sve to analizira i kaže, ok, sad to isto uradi sa svim mojim fotkama. Znači, već sada fotografi mogu, ako žele ili ako hoće, mogu da koriste AI u svom poslu, da im olakša posao, da ubrza proces i tako dalje. Tako da, ne mora AI da radi samo konačan posao, on može u svakom koraku svakog posla da pomogne da čovjek lakše dođe do rezultata. Ne samo u poljoprivredi. Jel to onda neka... Vozi džondira. D kategorija. Jel to onda budućnost fotografa? Da prihvate AI i da budu ono rame uz rame? Naravno. Znaju koji kadar hoće. Tipa, ako treba prom... Šta je meni u glavi? Ja ću bolji prom da napravim kao fotograf nego neko nije fotograf. Hvala Bogu. Ako mogu da mu nesem, hoću takav kadar, hoću svetlo iz ovog ugla, objektiv taj i taj. Jel mogu se kucaju ti promptovi? Naravno. Ja njemu mogu da kažem, hoću 100 mm na 2.8 sa svetlom u kontri. Ili nije ne znam, baš možeš. Tako jednostavno, ali nije on baš tako bukvalan. Ali nije ovako tehnički kao fotograf. Tako ali... je, ali definitivno ti kao fotograf ćeš znati bolje da formulišeš i da dođeš do željenih rezultata ili čak i da izabereš, jer on ti nudi bezbroj mogućnosti, ti ćeš znati koja je najbolja solucija od toga da ti odabereš kao svoj konačni proizvod. Naravno, ovo je novi alat za fotografe, jer zna da napravi nešto što jako podsjeća na fotografiju i treba fotografi da to prihvate kao eto, još jedan tool pored fotoaparata da oni prave neki vizualni proizvod koji jako liči na fotografiju. Vidjet ćemo sad kako će kolege generalno prihvatiti to. Jer... Pa teško, zato što... Ja razmišljam sad da mi radimo svadbe, kako bi koristili AI. Ja bi pravio koncepte, recimo, za pre-wedding. Možeš fenomenalne koncepte da smisliš u Midjourneyu konkretno, da mu kažeš
mlada, mladoženja, ovo doba dana. Ili dvoje u ljubavnom zanosu. Da. I on će da ti izbaci 4, 5, 10, 20 poza raznih. Koje ćeš ti moći da iskoristiš za pre-wedding konkretno. Nama su to bili izazovi da imamo dobre poze za svaki pre-wedding, da bude drugačija, da te ljude smestimo u te poze i tako. Kakvo svetlo da bude, jer i to smo nosili na pre-wedding, ta veštačka svetla, pa i to. Ovo sve ti da nekako već solucije koje ti možeš posle da, da izvedeš. Ovo sad, za, za ta, recimo, baš za pre-wedding, da li se tu sad onda gubi neki moment nekog lepog sećanja na taj moment, na taj dan, to realno. Kao inspiracija. Mislim, kao inspiracija da ti služi. Aha, da. Da ti služi kao inspiracija da, da posle pokažeš mlado i kažeš, evo, ću ovako da stojiš. Evo, ovo je poza, ti stani. Aha, tako, zanimljivo. Razumeš? E, to hoćeš da kažeš. Znači, kao da koristiš kao neki Pinterest, ali koji ja, si sam kreirao. Ti si ga tako sam, je. Tako je, tako je. Znači, a, za... Ovo je sad reverse. Reverse, pa da. Znači, svugde može da nađe primenu AI. Znači, da, stvarno svugde. Ne samo da ti da konačnu fotografiju koju ćeš ti da koristiš. Znači, zanimljivo, da, da ne mora samo da bude kao, e, kreiram mi fotografiju i to je kraj. Može pokoristi kao početak. Kao početak procesa. Za nešto. Ja, ja sam potpuno za to da je fotografija ne samo to da ti ideš i da fotkaš, već i fotografi uživaju u tome i ljudi koji se fotografišu uživaju u tome. I to će, verovatno će fotografija na kraju da se bazira samo na tom uživanju u tome, a sve to što je zarad proizvoda i proizvodnje će nekako AI da se koristi za to. Tako da, eto. Znači, industriju će AI da, da uzme, a da, da, uživanje, jest, će, uživanje će da ostane fotografima i fotoaparatima. Zanimljive kao predikcije. Kao lov ili tako nešto. Kao pecanje. Kao pecanje, da. Šta reš? Evo, fotkam ovde ceo dan. Fotka. Pa da. A, ovaj moj ništa, ovaj samo moj fotka. Ništa ne radi, sad, samo pa fotka po ceo dan. Vratit će se na to. E, a kako je sad... kurs ceo, kako ste ga sad koncipirali, cela priča oko kursa, kako se zahuktala, kako su ljudi primili sad AI kurs, misliš da? Pa ništa, mi smo odlučili da pokažemo što pre mogućnost AI-a u, u kreiranju slika, znači konkretno u kreiranju stok slika, jer smo videli da, da je sad ono pravo vreme da ljudi krenu to da rade. Znači, mi kad smo napravili stok kurs prvi taj, mi smo to već radili 5 godina unazad, razumeš? A ovo je nešto što je sad. Znači, sad oni koji krenu da se bave time su na početku, na početku ove, pa ne, kao neka revolucija. Jeste revolucija, bukvalno nije revolucija. Kao. To je revolucija, neki kažu da je možda čak i bitnija od internet revolucije, da je AI revolucija bukvalno u embrion fazi, da, da ćemo tek videti pravi uticaj te revolucije. Ali... I sad to možete gledati kao da je čaša polupuna ili poluprazna. Neko će biti jako nesrećan što je deo ove revolucije, a neko ima ogromnu sreću što je na samom početku i što može da od samog starta krene da prati to dok je još vrlo jednostavno, dok još možeš da shvatiš šta, kako, da, da kreneš da gradiš svoje znanje od tih nekih osnovnih da, da. Photoshop, Photoshop kad se pojavio pre 25, 30, 40 godina, ne znam ni koliko, bio vrlo jednostavan. Nije imao toliko tulova koliko ima sad. Sada kada neko krene da uči Photoshop, znači baš je kompleksna je stvar. I tako će biti i sa AI. E tako će biti i sa AI. Sad, ne, je... sad kako krene da uči Photoshop je vrlo jednostavno. Ima samo jedan tool, to je a to AI. Je Generative Fill i ništa i drugo mu ne treba. Da. Do juče Photoshop si morao da znaš da bi, da bi obrisao višak... ne znam. Prstiju. Evo, sad, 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 na primjer, moja ruka je na Ivanovom ramenu i sad ja treba to da obrišem da ostane sam Ivan. Trebao sam dan i noć da radim u Photoshopu da bi to uspeo. Danas je to ovako jedan potez i kažeš, ej, aju, obriši ovu ruku. I on to uradi za 10 sekundi. Za 10 sekundi, da. Ja samo čekam kad će da postane još precizniji sa detaljima. Pa jer, svaki dan je... Svaki dan je bolje. Bukalo, oni, svaki oni ga updateuju svaki dan. Tamo od prve bete. Jest. Da, da.
Sad je mnogo bolje. Da, je mnogo bolje. Jako brzo ide i zato je jako bitno da što pre ljudi uskoče u taj voz, jer mnogo je lakše ti sad da dodaš na svoje znanje jedan novi tool, nego da uletiš i kažeš da danas imam da naučim 30 toolova, ko će to sve ispratiti. A postoje kompleksnije i Midjourney i Photoshop, sve postoje kompleksnije. Dodaju opcije. U kom smislu kompleksnije? Pa Midjourney je, Midjourney, koliko sam skonto, to je... Midjourney, da. Funkcioniše kao, nije forma, ali kao, imaš thread neki, tu sad kuckaš i on ti izbacuje, nije forum, kako se zove? Discord kanal, jeste. Tako se koristi Midjourney trenutno, s tim što su ubacili od nedavno i na svom sajtu da možeš isto to da radiš. Aha, znači ne mora da si... Ali imaš nekih 50 otprilike različitih komandi uz prompt koje možeš da mu dodaš. A kad smo mi krenuli, bilo je tri. A koje su, na primjer, što? Na primjer, možeš da radiš varijacije na dobijeni prompt, recimo. Možeš da uradiš varijacije cele slike, možeš da uradiš varijacije dela slike. Možeš da širiš sliku na levo, na desno, na gore, na dole. Možeš da ubaciš neku sliku, pa da tražiš opis da ti Midjourney da opis te slike. Da kako on... vidi taj, kakav bi prompt bio za tu fotku. Kakav bi prompt bio za tu fotku. Možeš da ubaci realna fotografija. Možeš i realnu fotografiju da ubaciš. Možeš da učiš tako dobro. Jeste, tako učiš njegov jezik, da. To je... Onda, aspect ratio, naravno, znači, da li ćeš da dobiješ kvadrat, da li ćeš 16:9, da li ćeš 3:4, pa ima neki style row su ubacili gde simulira više sirovu fotku taj neki obični fotografski stil nego digitalnu manipulaciju. Znači, brdo novih stvari oni dodaju, neke izbacuju, naravno. Stylize je... Koliko Midjourneyevog stila da imaš u tim slikama. A koliko da samo pokuša da uradi ono što si mu ti napisao. A koliko da on malo i fantazira. Znači, svašta tu ima nešto i non stop se dodaje i postaje jedan kompleksan tool za korišćenje, kao što i traktor danas ima jako mnogo opcija. A pre ima. Različi epizodu John Deere. Poljoprivreda u Srbiji. Za sponsor. Hvala sponzoru John Deere. John Deere. Najbolja integracija sponzora. Kao da kreativan način su našli da ubace John Deere u celu priču. Ako AI pojede fotografski posao, možete budete poljoprivrednici. Ting! Ting! Zvučni efekti. Zlatan zub. Tako da, bolje je što pre da se uči to. Jer sad je sam početak. Najbolje je sad. Video još nije kako treba da bude. Ali biće. Znači, ali mi sad radimo aktivno, znači svaki dan pokušavamo, radimo videe i dalje. Mi proizvodimo i videe sad. Ali to još se razvija. To još nije na tom nivou. To je sad recimo na nivou na kojem je fotka bila pre godinu i po dana. Video je sad na tom nivou. Za pola godine. Faza. Za pola godine. Da, kako su ljudi se primili? Koliko imate sad polaznika tog kursa? Sad ima preko 500. Tako, da. Da. Koliko je već kurs od kada ste ga objavili? Koliko je prošlo? Ne znam. Možda 6 mjeseci. Da. Za pola godine. Znači 500 ljudi je prihvatilo to. Jest. Da. Jel su više fotografi ili opet oko široke mase? Kako je sad ono publika? Polaznici. Mislim da su fotografi. Sad su fotografi? Da. I tad je bilo jako mnogo fotografa. Da, i bilo je i tad fotografa. Da. Ali bilo je i mnogo drugih, zato što je bila korona i ljudi su želeli da rade nešto od kuće. Znači, ipak fotografi prihvataju ceo AI. Da, ja mislim da prihvataju. Da. Nisu svi isključivi, nisu svi... To se mi je malo ovako interno šalimo, jer takvi su svi hobisti, jer fotografi vole da budu hobisti i vole da ostanu konzervativni i naravno, ako neko voli da ide da fotka ptice i da kupuje objektive, tu nema to je njegova ljubav, razumeš, on što da radi da bi se on osjećao dobro. On to ne radi da zaradi pare. Ali ako se baviš fotografijom da bi zaradio pare, naravno da ćeš da tražiš neki način da ti zaradiš više i da proizvedeš više. Znači, to je jedina razlika. Ako to radiš, da, i lakše. Ako to radiš profesionalno i za zaradu, tražit ćeš način. Ali ja volim da fotkam, stvarno, Ivan, mi volimo da fotkamo, ali isti taj...
osjećaj i satisfakciju imamo i kad pravimo AI slike. Ne, da. Nismo izgubili taj moment da više nismo kreativni, da neko radi naš posao. Ne, jednostavno osjećamo se samo da koristimo malo drugačiji alat, ali isto bukvalno dolazimo do kreativnih rezultata. Čak možda i više taj endorfin nam se luči jer nekako dobijaš i nešto neočekivano. Ovde ti potpuno sve kontrolišeš, znaš šta radiš, ovo, ono. Pa u očekivanja, jeste. A ovde je onako, imaš i taj neki dodatni osjećaj iznenađenja kada dođeš do rada. Da, vidiš, znam svaki put kad sam ja testirao i Midjourney i sve, onda gledam kako sam ukucao, pa sad šta će da mi izbaci, uvijek ima taj moment. Da. Kad mi izbaci ono 4 slike, da, se oduševim. Yeah. Pa da. Ja sam probao još, ono što sam ja probao, ja sam probao onaj beta kao verziju, onaj besplatan. Mogu da zamislim kad se tek plati, kad se otključaju sve. Ne, isti je kvalitet. Isto on radi, samo što imaš više. Ja sam imao tipa 10 slika, onaj. Da, mi sad imamo mogućnost da više sati potrošimo i to je to. Isto radi. Samo, znači, do duše samo mislim da nema više besplatnog. Nema više besplatni nekad puste, izbaci. Nekad isključe. Zavisi koliko su im serveri njihovi zauzeti. Kad su zauzeti jako, oni isključe besplatnu opciju, a kad imaju prostora, onda je opet uključe, pa ljudi mogu da probaju. Negde oko $10 mesečno je sad najjeftinija opcija korišćenja Midjourney. I koliko tu dobijete? Dobiješ oko 200 slika da napraviš. Da. Mm-hmm. A neki veći paketi? Pa idu do $150 mesečno, tad je neograničeno, praviš koliko možeš da napraviš. Dobro, za nekog kome, ako neko biznis zasniva na tome. Da, mi uvijek plaćamo najveću. Nije neka cifra, mislim, kad pogledaš koliko su ti dažbine za bilo koji posao. Pa mislim, mi smo toliko trošili kod Kineza za props. Da, isto vam se hvata. Da. Da ste postali ono poznati u Zrenjaninu kod Kineza, ono, nabavljaju nove kontingente cveća. Da. I kažu nam i ljudi iz Cečere da mnogi dolaze i kažu koje za Murovići cveće kupuju, to nam dajte. Ništa, znači Kinezima sad propo biznis, više ne kupujete cveće, da. Kinezi zatvorili. Boli hu. Generišu. Pomenuli ste mi da u februaru idete na Floridu, da bit ćete gostujući predavači na univerzitetu da predajete o AI umetnosti. Da. Otkud sad to? Mi već predajemo. Nedavno smo imali prvo predavanje završnoj godini na Akademiji umetnosti Univerziteta u Floridi i super je prošlo. Studenti su jako zadovoljni. Sviđa im se kako mi predajemo. Ta dinamika kada dva predavača, njima je to malo strano i baš su se posebno oduševili kako nas dvojica zajedno uspemo jednu misao da prenesemo. I da, februara idemo tamo da 3 nedelje predajemo prvoj i drugoj godini AI umetnost. Oni su jednostavno isto do nas došli i prepoznali da smo mi jedni od ljudi koji mogu AI da uče druge i zvali su nas kao gostujuće umetnike, predavače. Da. A znaš šta, poenta je što je univerziteti svuda u svetu, pa i u Americi, su prilično troma institucija. I oni da bi uveli AI kao predmet, njima bi trebalo sigurno jedno godinu dana da prođe sva papirologija, da se prihvati i neki kostur predavanja i da se napravi literatura i tako dalje. A za godinu dana će sve da se promeni. Znači, ovo je jedan od načina da se nešto novo i atraktivno i ono što je u trendu i što je sad baš u razvijanju predstavi studentima kao gostujući predavač. Da, inače, taj univerzitet je jedan od 5 najjačih univerziteta u Americi i baš smo se jako, jako iznenadili kad su nas kontaktirali i kada su nam predočili tu ideju. I prvo je bio plan da idemo samo tamo da predajemo prvoj i drugoj godini i onda su nas zvali za još jedan projekat, a to je da završnoj godini ubace jedan semestar gde ćemo i njima mi da predajemo, tako da baš su se zagrejali da mi učimo njihove đake, što nama bilo nezamislivo da ćemo ikad na jednom univerzitetu američkom biti mi profesori. Dobro, da, baš, mislim, nerealno je. Da. I nerealno izgleda, nas dvojica u ovim trenerkama predajemo. Znači, da, skroz je nadrealna situacija. Cirkus je bio, ono, juče smo imali
to prvo predavanje i ono njih 10 sedi u nekoj cyber učionici i na ogromnim monitorima gledaju nas dvojicu, pritom ono njih 10 sa završne godine akademije gledaju nas dvojicu iz Srbije, baš je bilo sve, da. Sve je bilo onako hiper čudno i njima i nama. Kako ste se snašli? Pa super. Ja mislim da smo se baš dobro snašli. Baš su im bile, mene zadivilo to što smo jako puno pričali sa njima, znači bilo je baš interaktivno i jako puno pitanja su imali, što je mene oduševilo. Da. Znači da su oni baš onako negde, kad smo pravili pauzu na pola predavanja, otprilike dva i po tri sata je trajalo sve. Znači, na nekih sat i po smo napravili pauzu i tu smo onda imali priliku da nam oni postavili pitanje. Bukvalno 45 minuta je bio razgovor sa njima, što nam i nama onako, znaš, opustite kada opet pričaš sa nekim, ne moraš samo da predaješ. Tako da je bilo sve super. A strava je nama, zato što mi se snimamo svakodnevno i nama uopšte nije strano... ni snimanje, ni predavanje. I onda jednostavno sigurno i to značilo što smo mi u svojoj koži i lako nam je bilo to da iznesemo. Malo je bilo frka zato što pričamo engleski, predajemo na najozbiljnije mogućem gde možeš da predaješ pred ljudima koji su kompetentni, koji nisu ljudi koji hoće da uče o umetnosti, već su to ljudi završne godine fakulteta umetnosti i eto, baš strava i jedva čekamo da odemo tamo pa da i uživo doživimo. Zanimljivo je kako su brzo reagovali, jer ja ne znam koliko će proći dok naš neki fakultet ne uvrsti to nešto u svoj program. Jeste, baš. I to nas, privatni, a kamoli državni. Da, i nas je iznenadilo koliko je to i koliko su brzo našli način da odreaguju, jer što kaže Ivan, jako je teško bilo kakvu tamo promenu sprovesti, a kamoli da pričaš o nečemu što se... Čak i ovo gostujuće predavanje naše moralo da prođe rigorozne njihove kontrole i sve ostalo, znači tamo imaju kurs dizajnera i lecture dizajnera i sve ti dizajneri moraju da prođu sve to. Mi smo sve to morali svaku našu lekciju da im predočimo, da šta ćemo da kažemo, šta ćemo pitati studente, znači baš onako i za nas jedno onako otrežnjenje koliko moraš biti skroz detaljan i nekako da razložiš što na najmanje činioce. Kod nas na kursevima smo mi jednostavno onako pričali sve što znamo iz glave, onako imali smo plan, ali ne tako strog kojeg moramo da se držimo. Ali dobro, bili smo spontani, bilo je... Dobro, to je sigurno imalo i uticaj na prođu kod domaće publike, ta vaša spontanost. Jest. Možda da je bilo toliko rigorozno, a što je za fakultet? Ali mislim da se njima to dopalo, jer oni su tražili prvo da gledaju naš kurs, da vide kako mi predajemo i to im se isto jako dopalo, što smo spontani, što se šalimo i što... Tako da, baš smo bili onako u frci, da li smemo da se sprdamo na način koji se mi... John Deere. Da. Privred u ovoj godini. To, ali posle smo odlučili baš nas briga. Ako im baš bude problem, nek nam se žale, ali mi ćemo da pričamo i o John Deere-u i o svemu i baš smejali smo se u više navrata. Tamo je smo. Sljedeći put ću da im obećam da ću ja da ispričam... On će da ispriča vic, a ja ću da otplešam neki dance. Ivan je rekao, ako ja budem pričao vic na fakultetu u Americi, on će da igra. Tako da... Čovjek ne zna ni jedan vic. Ja ne znam ni na srpskom. Ali nema veze. Žrtvovaću se makar ispod glup haos, em što njihov humor je drugačiji, garant ništa neće skontati, em ja to kad prevedem bukvalno to će cirkus da bude, ali nema veze, sve ću žrtvovati tu sramotu, samo da se ono sram i da džuska. Ja posle moram da otplešem neki Fortnite dance. Da. Posle kad legne ono ček i kao, pričaš prijateljim, kao, kako se radi ovo? Pričali viceve i plesali na američkom univerzitetu. Pa eto, tako. To sam ja obećao i na našem kursu. Na našem kursu ja plešam do duše. Spremi viceve. Jes, da. Nešto smo se kladili i ja izgubio, naravno. I onda Ivan rekao, moraš sad da džuskaš. I ima jedna lekcija gde ja ustanem i džuskam. Nije prijatno zagledati, ali okej. Bonus video lekcija. Bonus materijal. Boca džuska. Dva sata. 10 sati kompilacija. ASMR. Znaš što?
koju vrednost ima, ima kurs? Pa imate to, to, to i to. I plus ovo. Isključena muzika i samo se čuje ja, nego... Polavina. Par. Mislim da ne mora izvučiti efekti. I onda uzmeš taj video, ne, ja napravi 50 sati u raznim variacijama da, orientalnih da. Plesova. Da. Da. Veće grudi, manje grudi, muško, žensko, između. Kakav je sad ChatGPT generalno sa, sa generisanjem tih slika? Loš. Pa on koristi DALI kao... Aha, DALI je njegov. Da, to DALI je do OpenAI-a. Da. On je dosta primitivniji, a? Pa nije primitivniji, ali znaš šta... Stil i kvalitet slika koje će jedan AI model da ti izbaci zavisi uglavnom od data seta slika kojim je naučen. E sad, Midjourney je naučen na stvarno nekim jako dobrim umetničkim radovima i fotkama i fashion fotkama i verovatno je to kuratorstvo neko koje je Midjourney tim tamo imao, koje je slike ubacivao u njemu u treningu, utiču na to kakve on rezultate ima, dok je DALI naučen na milijardu slika, svega i svačega. Znaš. I takve daje rezultate. Uglavnom su to neke onako basic stvari koje su super u odnosu na ono što... Mislim, super, zato što opet ti kreira neku sliku, razumeš? Ali mi kao fotografi koristimo Midjourney. Da, Midjourney je više fotografski orijentisan. Da. Pazi na kompoziciju, pazi na odnos boja, znaš, pazi na, na kolorit. Na sam taj doživljaj da to izgleda kao fotografija i da li napravi nešto, ali izgleda kao neka nacrtana fotografija. Da. Nema taj fotorealizam u sebi. Da. Nema. Zanimljivo. A sad vratio bih se na projekte. Pored ovog predavanja na Floridi, imate projekat sa Savezom slepih. Da. Kako ste sad uspjeli da spojite slepe i slabovide ljude sa nečim vizualnim što radi AI? E, pa to je zato što smo želeli stvarno ljudima da pokažemo koliko AI nije ograničen samo na to da... nekome oduzme, da nekome uskrati, već AI može stvarno da se koristi i u... poljoprivredi. U nekim stvarima gde može ljudima da pomogne. Da, bili smo jako izloženi i videli da ljudi jako negativno reaguju na AI, na pojavu AI-a, zato što svuda je ta priča da AI preti, da oduzme, da plaši se, jeste, strah. I zato smo odlučili da pokažemo kroz jedan projekat kako AI može da pomogne. A to smo videli mogućnost da prvi put u stvari neko može sam, bez pomoći druge osobe, da kreira sliku iako nema apsolutno nikakvog znanja, čak ne mora da ima ni vid. Što znači da sada slepi mogu da opišu scenu koju oni zamisle, rečima da je opišu, i veštačka inteligencija kreira scenu i celu na osnovu njihovog opisa. E sad, ta slika koju veštačka inteligencija kreira je naravno 2D slika, digitalna, koju drugi ljudi koji vide mogu da vide sad i da u stvari slepa osoba prenese to kroz vizualno na ljude. Da, možda ona to nije tako zamislila. Pogotovo te slepe osobe koje nikad nisu videle. One ne znaju šta je vizualno. One nemaju uopšte, to smo sve naučili tokom ovog projekta. Oni uopšte... njima boja, recimo, boja, ne postoji kao termin. Ništa ne znači. Ništa ne znači. Oni nikad nisu ništa vezano za boju ni doživjeli, ni povezali, ni osjetili. Oni imaju doživljaj sveta u nekom 3D, kako mi to smo mogli da opišemo sebi, kao neki 3D bezbojni prostor gde ni veličina nije toliko bitna, jer oni sve pipaju i oni kad im kažeš to, oni su nam objasnili, pa zamislite da držite mali sto u rukama, to je za nas to. Da. Recimo, nama je bilo jako teško da shvatimo da oni ljudi koji nikada nisu, koji su rođeni slepi, nemaju pojam za perspektivu.
Znači, oni ne znaju da ovaj sto ima perspektivu kada ga gledaš odavde. Da, gledaš i da se on onako vizualno sužava. Kako njima se... je sto onako kako oni mogu da ga opipaju u tri dimenzije. Znači. Da. Znači, to je jako, stvarno... jako je nama teško da shvatimo šta oni i kako sebi objašnjavaju to što mi vizualno vidimo. Jer ipak vizualno čulo vide je nama, mi ga... najkorisnije, najviše se oslanjamo na njega i baš nam je izazovno bilo da prvo smo s njima mnogo pričali kako bismo mogli, uopšte njih nije ni zanimalo da oni stvore fotku. Zato što njima fotka ništa ne znači. Da, da. Ali kada smo im objasnili, ej, ti svoju misao možeš da, ili svoju fantaziju, ili neki svoj san, možeš da pokažeš nekom ko vidi. E onda su oni shvatili, ej, pa stvarno, nije to tako loše. I onda smo čak otišli korak dalje, gde smo te vizualne interpretacije isto uz pomoć AI-a pretvorili u 3D reljefe. Tako da i oni sami i druge slepe osobe mogu da opipaju to delo tako što opipaju konture, teksture, neke više i niže stvari. E onda je dodatno to dobilo neku dubinu i... Da, napravili smo u stvari kao neke taktilne radove gde ako je neko zamislio, recimo bi imali smo primer sna gde je žena na plaži sa voljenom osobom, znači i ona je mogla da opipa oči, nos, usta. I mislim, kao 3D štampa neka? Da, ili... jeste, da, 3D štampa, a AI je pravio depth mapu od te slike, u stvari napravio je depth mapu i mi smo tu depth mapu malo prilagodili za 3D štampu i onda tako uradili te. Inače, vlada Srbije je podržala ceo taj projekat i na njihovu inicijativu je okupila nas i Savez slepih da napravimo taj plemeniti projekat. Da. A kako su sad primili to? Jel su krenuli, jel ih je zainteresovalo? Mislim, na slepe slabovide ljudi. Da. S tim imaju nešto čime mogu da se... Njime, igra, je, oni, da oni su, baš sam skontao da su oni jako, jako zainteresovani uopšte za AI i za novu tehnologiju. ChatGPT im je fenomenalan tool koji... oni, ja mislim, zato što imaju tu invaliditet taj da ne vide, oni uvek traže neki način da se snađu. I stvarno imaju tu prednost, odnosno na nas koje vidimo, zašto mi uzivamo sve zdravo za gotovo. A oni sad ChatGPT koriste, znači diktiraju mu, on im priča nazad i za svakakve stvari ga koriste. I mi koji vidimo bi mogli, a ne koristimo. Da. Znači da stvarno su ljudi snalažljivi. Eto, to je u stvari... To sam teo da kažem. I nevjerovatno, mi smo se baš oduševili da osobe koje ne vide su toliko maštovite bile u kreiranju tih promptova. Pričali su o bojama, iako ih nikad nisu videli, oni su nama rekli kakve žele boje da budu tu, jer na osnovu tuđeg iskustva znaju koja boja čemu služi i kako mi koristimo boje u svakodnevnom životu i baš nevjerovatno nam je bilo iskustvo, čak i nama koji nisu tu bili da uživaju i da nama bude pomognuto, mi smo se osjećali kao da je to velika pomoć i nama. Da, mislim, sad baš zaintrigirali ste me s tim da koliko je njihova percepcija svega potpuno drugačija, da sad ipak mogli da imaju neki kontakt. Jeste, skroz, ne možemo mi to da zamislimo u kakvom svetu oni žive. Da. To znači, približili ste im malo... Pa da, malo njima i nama, i mnogo više nama u stvari njihov svet smo približili nego što smo naš njima, ali mnogo mi i svi oni koji vide tako nešto kada bi učestvovali u tom projektu ili videli rezultate tog projekta, mnogo bi im lakše bilo da makar pokušaju da zamisle o kakvim se to stvarima radi i kakvim... izazovima se oni suočavaju. No, pokazali su nam i kako koriste AI na telefonima gde AI mogu da upale kameru i da im AI pročita šta kamera vidi i da im to ispriča nazad. Da. I sad on uperi telefon u ovaj stoji i bukvalno AI mu diktira na stolu, se na drvenom stolu nalazi se jedna crna šolja i jedna čaša sa vodom i tako oni mogu da znaju šta je ispred njih iako ne pipaju trenutno. Da, tek će... Ta sva tehnologija i da uđe u upotrebu da pomogne ono, yes, ima živim. Yes, yes, yes.
izlazi uskoro AI kurs verzija 2, koja će ići na svetsko tržište, ili da? Da. AI verzija 2 je planirana da izađe u narednih meseci po dana, recimo bilo to je plan. U nekom idealnom svetu. Biće na engleskom za globalno tržište. I... Pa da, to ćemo, u stvari, ovo što smo pripremili za studente da njih učimo, to ćemo samo malo možda da opustimo i da snimimo verziju 2 AI kursa, zato što je možda pravo vreme da se pređe na verziju 2, jer dosta toga se menja, stalno se nešto dodaje, tako da mi se trudimo stvarno i na našem kursu ubacujemo nove lekcije, ali... možda bi nam bilo lakše da snimimo V2, pa da. Kako su sad očekivanja za svetsko tržište? Pa nemamo nikad neka očekivanja, jednostavno pustimo da vidimo šta možemo da uradimo, ali sad imamo jako dobru potporu i jako dobru referencu da se pojavimo na globalnom tržištu kao profesori sa... gostujući do duše, ali opet predavali smo na jednom ozbiljnom fakultetu u Americi, tako da, naravno, imali smo i pre ovoga, ali ovo nam je onako bio dodatni boost samopouzdanja da konačno to uradimo. Šta mislite da će se razlikovati u pristupu, u reakciji ljudi vezano za prodaju, koliko će, znaš, ovde ste već imate neki ustaljeni ono, metod? Da, mislim da će biti teže za preko. Pa biće sigurno, znaš, ja koliko sam razumeo te reklame, preko mnogo više koštaju nego što kod nas koštaju, znači to je sve totalno drugačije, znači, ali pokušat ćemo, pa ćemo vidjeti kako ide. Znači, ako zafali da prodate John Deere-a. Da, jednog John Deere-a ćemo da. Ili Zmaja. Ili Zmaja. Kupujem, prodajem, kao Zmaj taj, 300 euro. Malo vožem. Malo vožem po ovoj udini. Kakvi su vam generalno planovi još za budućnost? Ono, par godina napred, ili imate neke dugoročne planove? Ma gde vidite kak, sebe? Gde možemo da planiramo nešto dugoročno uz ovaj trend? Za mesec dana menja. Da, mesec dana, ko zna šta, ko živ, ko mrtav. Nemamo neke mi tako dugoročne planove. Nama 6 meseci, ako je nešto isplanirano, to je, ja mislim, maksimum. Da, imamo eto taj plan za taj novi V2 kurs. I... aplikacija? Plan je aplikacija. Ajde malo detaljnije o tome, onda smo samo, da kažem, dotakli. Da. A koja je ideja sa tačnom aplikacijom? Sa tačnom aplikacijom ideja je da svako može da napravi slike ko voli da se fotka, ko ne voli da se fotka, znači da imaš dodatni sadržaj koji je ljudima neophodan za mreže, koji je ljudima neophodan za boost samopouzdanja, zašto god. Ne možemo opet ni mi da zamislimo zašto će sve to ljudi koristiti, ali koliko smo imali prilike da vidimo, prijateljima kojima smo radili se jako dopalo da vide sebe u nekim izdanjima koje... koje su kao najbolja verzija njih. Da. Znači, mi kad budemo tebe uradili, AI će da uradi kao neku malo bolju verziju tebe. Znači, bit ćeš... malo možda crnji, možda malo mišićavi, malo jeste. I to je onda možda napraviti malo bolji fotograf. Da. Malo, da. A to treba bolje. Dosta bolje da napravim. Kao, molim te. I onda to ljudima služi kao neki boost, kao motivacija, daj, ako ja mogu ovako da izgledam, što da ne. Samo i garderobu kad ti promeni mnogo utiče na to. Da, istoku kad smo uradili, dobio je neke fotke u onom crnom modelu sa kravatom, on je rekao, ej, ja idem sutra u Zaru da kupim sve ovo, hoću sve ovo isto kao sa ove slike, jer jako znači, kad vidiš sebe tako lepo obučenog, nikad ne bi ni pomislio da ti to treba da nosiš. A s druge strane, opet Boca i ja smo ti koji dizajniramo sve te promptove koji u stvari generišu te slike, tako da... to je kao da si unajmio nas dvojicu da budemo tvoji lični fotografi. Vi ste napravili model koji generiše promptove kao što vi generišete. Ne, mi ručno pišemo. Promptovi su već napravljeni. Ti biraš stil i onda on tebe pravi po tom našem promptu. Znači, ti kažeš, ej, hoću, a evo mene u noćnom izdanju na ulicama Njujorka i klikneš taj stil, već imaš neku predefinisanu sliku što je neko napravio i ti kažeš hoću ja tako i onda on uradi unikatnu sliku. Znači, ne može niko da dobije takvu sliku kao ti što dobiješ i budeš ti na ulici Njujorka, noćno neko izdanje, spičen i to. Da.
Posle ćemo da napravimo, a ljudima sad da prikažemo da napravimo za mene. A mi smo smislili u stvari to kako ćeš ti da izgledaš u Njujorku. To smo opet nas dvojica dali uputstvo AI-u kakvu sliku da pravi. Da. Mm-hmm. I to je sad i za Android i za iPhone, ili da? Da. Jest, jest. iOS. iOS i za Android. Pa kad je planiran? Sad vi imate beta verziju. Imamo beta verziju. A kad ćete lancirate? Vrlo uskoro, zato što je sad uređen taj backend koji se najduže radi i u principu imamo sve, samo eto još neke finese. Još nemamo plaćanje osmišljeno i napravljeno kako da u stvari zaradimo pare mi u te aplikacije. Mi smo to sve uradili, sve super. Samo te neke dosadne stvari koje nisu naš rejon, tu kaskamo, ali sve... Ali ideja pre nego što odem u Ameriku da imamo gotovu aplikaciju, da tamo možemo ljudima da pokažemo i da tražimo neke investicije, neke pare, ljudi dajte. Da. Dobro, pa mislim to je i realno. Pa jeste, da. To je projekat koji tako mora da se razvije uz neke investicije. Znači, to je, mislim, ne možemo mi to da investiramo. Takav projekat možemo koliko mi možemo, ali financijski, to je izvan naših mogućnosti daleko. Dobro, da, aplikacije, album, znači, uskoro izlazi, moćemo da koristimo. Da. Pa treba koliko? Treba na 1 000 000 eura, ako imaš. Da. Prodaj 3 John Deere. Prodaj 3 John Deere. Ja mislim da i 2 već mogu da pokrije. Jedan meni. Šta sad, treba da se uznajmljujem za registraciju? Ne razumijem. Ko je za kraj neki savjet? Ajde, savjet za sve fotografe koji su možda malo i uplašeni od cele priče sa AI-em. Da taj strah iskoriste, da je taj strah dobar u stvari, da ih pokrene. Jer onaj ko se boji znači da prepoznaje mogućnosti koje mogu da budu, a ko prepoznaje mogućnosti znači da već može sad da ih koristi. I da se uhvate u koštac malo po malo, ne mora to sad sve odjednom džabu, nego... Počnite polako da se... Samo da budu otvoreni dovoljno da mogu da pročačkaju, da istraže malo, ne moraju da oni sad se preorijentišu na to, ali jednostavno eto, da daju šansu i tome da pogledaju šta bi oni mogli s tim da urade. Kako da iskoriste u krajnjoj liniji, kako oni da uživaju i da imaju korist od tog nečeg čega se plaše. Znači samo da... Da uvate zmaja za uši. Da. Da. Za jaja. Što nisi rekao lepo. Idealan kraj, ali za kraj ili imam rubriku. Dobro. Morate brzo da mi odgovorite između prve i druge opcije. Dobro, gledaj u ono ko treba da odgovara. Pa ajde, hoćeš prvi ti, pa idemo li Ivano, može? Može, ja ću prvi. Ken ili Sony? Sony. Nisam znao da moram i ja da odgovorim. Obojica u isto vreme. Okay. Znači, Sony si rekao. Sony. Prime ili Zoom? Prime. RAW ili JPEG? RAW. Blitz ili LED svetlo? Blitz. Windows ili Mac? Windows. Vezamo za stok fotke. Repeticija u kadru ili samo da imate jedan objekat u kadru? Jedan objekat u kadru. Sve jedno mi je. Ne može. Repeticija ili jedan objekat? Pa jedan, i ti si više za repeticiju uvek bio. Pattern. On sad hoće da odgovori umesto mene, brate. Šta? Šta? Pa naravno. Što ti, brate, odgovara? Pa kad ne znaš, brate. Šta? Odgovori, brate, uzem su za sebe. Stok fotkanje ili stok edukacija? Stok fotkanje. Stok fotkanje. Stok kurs ili AI kurs? AI kurs. Fotkanje ili AI prompt? Fotkanje. Ti si rekao šta? AI prompt. Fotkanje. O, dobro, zanimljivi odgovori. Boco, hvala puno, Ivane. Hvala puno, oba, što je bilo nam je odlično. Odlično nam je bilo, uživali smo. Hvala puno, takođe. Ćao. A vama, dragi gledalci i slušalci, hvala što ste ostali sa nama do samog kraja i ove epizode Halogenit podcasta. Ja se nadam da vam je ova epizoda dala jasniju sliku šta je to tačno AI, kakva nas budućnost čeka sa njim i kako da iskoristimo to najbolje za sebe. Ako se niste subscribe-ovali, obavezno to učinite, zapratite nas na svim ostalim društvenim mrežama i obavezno nam ostavite komentare ispod. Šta vam se svidelo, da li imate možda neke savete, kritike, predloge za nove goste ili samo pohvalite epizodu. Tako da vidimo se za 2 nedelje.